Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu Agilast podcasta. Pre svega da se zahvalimo našim sponzorima iz Red Bulla, hvala vam na podršci koju nam pružate sve ovo vreme, da se zahvalimo našim partnerima iz kompanije Volt, u pitanju je kućna dostava, kao što znate, iskoristite kod Agilast i ostvarite 400 dinara prilikom prve porudžbine, dakle kod Agilast i ostvarite 400 dinara prilikom prve porudžbine, link vam je u opisu videa. Naš podcast također možete podržati preko jednokratnih donacija, preko PayPala i naravno mesečnim pretplatama preko Patreona, link je također u opisu videa i od skoro možete naš podcast također pored Spotify-a, Apple podcasta, Google podcasta možete naslušati sada i na Deezer podcastima, tako da linkovi su također u opisu videa, odnosno u opisu ovog audio fajla ukoliko naslušate na nekoj drugoj platformi. I naš gost za današnji gost, zapravo trebalo je dvojica da budu tu, braća Burazeri, odnosno Dečko Car. U pitanju je veoma poznat modni brend koji postoji skoro punih 20 godina i koji je obeležio ne samo jednu generaciju, ne samo jedan ono društveni kulturološki milje, već su postavili kultni status ono malih preduzetnika ovde na našim prostorima i podigli su standard lokalne modne industrije svakako na viši nivo i isprepletani su ne samo kroz modnu industriju, nego kroz celokupan kulturni milje u našem društvu i sa Nikolom ćemo danas razgovarati o njihovoj karijeri, o njihovom životu prethodnih 20 godina. Neca, nažalost, neće biti sa nama, ali iz opravdanog razloga, zato što je dobio dete pre neki dan. Čestitamo, Neco. I pre nego što pređemo na epizodu, volio bih samo da izdvojim malo vašeg vremena. Naš dobar prijatelj, kolega sa muzičke scene u Srbiji, ima ćerkicu koja se zove Anika, koja je nažalost rođena sa retkom muskulatornom atrofijom, u pitanju je SMA tip 1 bolest, koju veoma mali broj beba preživi prvu godinu. Ona je doživjela svoj drugi rođendan i umeđu vremenu je otkriven lek za ovu bolest, ali on nažalost košta 2 miliona dolara i pokrenuta je kampanja da se skupe donacije, ne bismo li mogli da je kupimo taj lek. Ukoliko vas zanima da li možete da pomognete, takođe će prva stvar koju vidite u opisu ovog videa, odnosno na audio fajlu, biti linkovi i podaci kako možete da pomognete i da donirate, ne bismo li skupili lovu za taj lek. Hvala vam puno svima i vreme je sada da krenemo sa našom epizodom. Uživajte. Dakle, nema više spavanja, a? Ma ima, da, nema, tu je Red Bull. Da, hoćeš Red Bull, brate? Neću, ne pijem. Uf. Hoćete vi Red Bull? Ja ću. Ja hoću. Mare, hoćeš ti Red Bull? Za početak odmah da napomenemo jednu stvar, pre svega dobrodošao. To je prvo i osnovno. Druga stvar, Neca nije tu sa nama zato što je Neca skoro dobio dete. I čestitam ovom prilikom, nisam stigao ranije da ti čestitam, Neco, čestitam vam oboma sve najbolje u životu i dobrodošli u svet roditeljstva. Kako se snalazi on sada u toj ulozi? Pa super, mislim da je onako ide to dosta prirodno, mislim hteli su dete pa su da, dobili, tako da se nekako, ja kao stric sam zadovoljan. Ti si sad već veteran što se toga tiče, te dvoje. Pa nisam veteran, šta dete, 9 i 6 su Sonja i Marko, tako da, znaš, imam da budem veteran u roditeljstvu još. Još dugo, da, ali u ovom kontekstu kao sad novorođenče i ono deca, evo ova moja mala sad ima, sad će 2 godine, znači haos jebote, znaš, potpuno svaki dan je neko novo iskustvo koje do sada nisam imao prilike da doživim, mada je, nisam ni ja sinoć nešto posebno spavao, ova mala nam je nešto probudila se tipa u 1 ujutru i rešila je da je to sad vreme kad se ona probudila, tako da smo od sinoć doviđenja, da znaš, ne znam kakav si ti. Ono... To smo pregurali, to je za nam. to je i za vas. Malo pre sam baš teo da ti pomenem, nego nismo stigli. Fascinantno je način na koji vi zapravo imate svoj modni brend, ali uspevate da sarađujete i sa drugim kao većim modnim brendovima, zato što ste vi, pored modnog brenda, brend sami za sebe. Da li ta rečenica koju sam sam izgovorio ima smisla? Kapiraš što ti kažeš? Znači, Dečko Car da. I vas dvojica, niste samo modni brend. Znaš, vi imate status nekakvih ono društvenih ikona, mogu da kažem slobodno, poslednjih 15 godina, sigurno, u Beogradu svakako. Na. I mislim da je to ono zašto
za šta vole da se zakače, razumeš, komercijalni sponzori u suštini. Pa, moguće, da. Znaš, sad ja bih volao o tome da pričamo, razumeš, o tom putovanju i toj evoluciji, jer ona nije ni slučajna, da ljudi ne pomisle da je bilo šta u ovome slučajno, i da je to zapravo sve produžetak onoga što je kod vas nastajalo iz nekakve ulične umetnosti, yes. Prvenstveno. E sad, ta ulična umetnost vuče korene tamo 97. Hoćeš prvo, pošto slušam podcast, pa znam da uvek prvo najaviš ove neke osnovne stvari što moraju da se odrade. To uradim posle. Kad završimo, kad se pozdravimo, ja to posle nakradno uradim, znaš, tako da možemo da počnemo odmah, nemoj ništa da brineš. Da, pa nekad, 97. otprilike. Mislim da je to bio, ta godina je u stvari neki prvi grafit koji je onako sevno na zidu. Obojica smo išli u 10. gimnaziju, u tom trenutku sam ja bio treći srednje, Neca je bio 8. razred, ili 97. sam bio drugi. I išao sam... godište? 80. 80. A Neca je 83. I tu sam se u stvari više družio sa nekom ekipom koja je 78. s kojom sam bio u smeni. U toj ekipi je Igor Crnatović, poznati kao Sub-Zero, Duško Bajić kao ABS, odnosno Absolute B, Leko. I kako ja sve njih znam, u stvari zato što Leko, koji je Neci i meni nekako uzajamni kum, sad da vas ne davim s tim detaljima, je išao sa našim prvim komšijom u osnovnu školu, mi se znamo iz detinjstva. I nekako je ono, preko Miće i preko još jednog drugara, koji je u stvari bio razred od moje drugarice iz razreda, koji je išao s njim u razred, sam ja krenuo s njima to da izlazimo u bus na hip-hop žurke, ono, i kao tu i tamo se dešavao po neki Source magazin i kao, brate, vidi ovo, bila ona jedna strana kao sa grafitima. Na kraju su bili oni vozovi i bili su... Pa nije baš na kraju, to je bilo možda negde na četvrtini, trećini, koliko se sećam Source-a. Na kraju su išle recenzije i reklame. Da, jeste da bilo puno reklama na kraju. Kupao sam Source posle kad sam skapirao da može da se nabavi. I tu negde s njima u stvari kreće svo to druženje. U stvari da se vratim na nešto malo pre toga, mi jesmo obojica u osnovnoj, onako se više isticali na likovnom nego na književnosti, na primjer. Matematiku smo isto obojica voleli. Meni je čak razredna predavala likovno Tanja Konevski, Jeftović, Kevo, Diona i Jakova Jeftovića. I nekako, kako sam u srednjoj školi malo i popustio, Kao i svi, jer tu nešto, trenirao sam basket pa sam prestao trenirati. I kako su mi, a u osnovnoj to, muzička, engleski, folklor, streljaštvo, ne znam na šta nismo išli ovamo u bloku. I nekako kako su te stvari van škole krenule da se gase, tako i uspeh u školi. Valjda smo zato i navikli na multitasking. I onda kad sam u multitaskingu, mnogo bolje funkcionišem. Kad imam obaveze, sve radi, kad nemam obaveze, onda ne radim ništa. Da, onda se urušava se. Imam ja taj neki potpuno bizaran sindrom kada sam nagomilan obavezama, kada je sve utegnuto, onda imam taj domino efekat. Prosto sve funkcioniše, sve legne svoje, ali kada nije, opet imaš domino efekat, samo što se sve ruši kao domine. Pa možda se i ne ruši. Možda ti deluje da se ruši. Nemam pojma. Uglavnom, taj grafit, ti u stvari grafiti u koje smo se upustili, su nam možda pomogli da odaberemo to što ćemo kasnije da radimo, jer taj osjećaj, ono, prvo smo nešto, da li je bilo neki shadow boxing smo napisali kao džazina stvar i Cypress Hill i nešto onako, to nije ni grafit ni tag, to je bilo nešto onako između, pa posle par meseci uradimo, pisalo je Liquid i imali smo portret Chuck D-a, to je bilo u 23. bloku, kad tramvaj otprilike onda preko puta 19. zavrne na toj jednoj zgradi, i uradili smo Lion grafit na 10. I kao došao sam kući, znam sam imao neke tregerice, ono, isflekao ih i kao, gde si bio, šta si radio? Pa kao, crtali smo grafit, šta si radio? Pa kao na školi, ajde da vidiš. I kao vidi, bude u fazonu, pa kao, ajde, neće ti pravi problem, znaš. I sećam se sad, na 20 godina mature sam i prošle godine pričam i drugar, kaže, ne mogu zaboraviti, čovječ, ulazi Zozan u učionicu i u fazonu, Radojičiću, kao, isti crtao na školi, kao jesam. Pa imaš smisla za te stvari. I nekako... U stvari to kad uradiš nešto i vidiš kao, jel moguće da sam ja ovo napravio, to je u stvari bila presudna nekako tačka da kažem da će to jednog dana biti naš poziv. I onda smo to kroz grafit ušli kasnije u dizajn i... E da, ali vidiš, čekaj, za početak, gde se nalazi 10. gimnazija?
21. blok, ovamo 21, između, ne, da, šest blok. Kapara i arene, na primjer. Da, da, s tim gimnazijama sam ono slab, vrlo posebno što su se menjale ono, posljednjih 20 godina 30 puta, tako da nemam pojma koja je više. Da, pa dobro, deseta je ostala deseta. Mihajlo Pupin je bila u tom trenutku, ne znam da li i dalje. A nekako mi smo tu u onoj lameli u 21. živjeli, baš i rastu sam u dvorištu. Desete, kao tu smo bili baš. Inače, to smo baš kad smo se videli pre neki dan utvrdili, mislim, ja sam utvrdio, ti si već znao, Igor, kog ja znam zapravo kao T-Break, dakle, iz benda T-Break, on je zapravo bio sub. Je tako, sub. E, a ja sam subove grafite znao, ali nisam znao ko je lik. Da. I evo sad, kao 30 godina kasnije, povezujem tačke za koje, znaš, za koje nisi imao pojma, ne bih nikad ni pretpostavio, čoveče. To je to. Da. O, e, a sad, da ljudima malo oslikamo, crtanje grafita u to vreme a baš nije bilo kao crtanje grafita danas. Da. Za početak mi nismo imali te boje, ono. Sećam se, ja kao klinac, kad sam se malo ložio na to, ja sam bio s ovom ekipom, sa Srđanom Dimićem, sa Dimonom, Demonom, Dubi, Maska i ostali tamo, zemunska ta ekipa. I znam da je to bilo kad naletiš na one Kenda boje, to je kao ludilo, to je najbolje što si mogao da nađeš i svi su bacali srebra uglavnom jer nije bilo boja zapravo mnogo. U tome su se zato baš ono ABS i Sub ono, toliko razlikovali jer svaki put kad vidiš njihovo to je bilo nešto prepuno boja, ja ne znam nikako ste se vi snalazili za boje u to vreme. Pa, znači, kad se vratim na tu 97. taj Source, već su bio je stav tamo u 70. bloku. Jens, Cobe, Miškec iz blokova, oni su nekako isto to načeli u isto vreme i to nas je u stvari sve negdje i pokrenulo da uđem u sve to. I da, postojale su Kenda boje i Kosmos boje, Kosmos je bio krš, imao je kao možda malo više nijansi, ali loše bacao, loše su kapice bile, Kenda isto imala nikakve kapice, bilo je ono 12 nijansi i to je to, ono kao žuti sprej nije postojao narandžasti. I bio nešto bez veze. Bila je u Rooseveltu jedna farbara, slovenački Helios, koji kao mogu si, miksovali su boje. Da. Pa kao dođeš i zabereš, ali su bili mnogo skuplji. Tako da to negde baš i nije bila opcija, kad si u srednjoj školi, kao ono, imaš deparat za užinu, od koga ja ujedno i odvajam da kupujemo diskove, kao ono, Bugare i originale i... Da, doći ćemo do toga kako su nas ti Bugari ono, zapravo oplemenili na više navrata sa gostima koji su bili ovde, razgovarali smo na te teme, oni su bili u fazonu na sine strane, ne znam, Oliver iz KKN-a, na primer, Vikler, ne znam, i tako ljudi su govorili kao, brate, nas su ti Bugari spasili bukvalno ono bede, ali doći ćemo dotle, nego da se zadržimo još malo na grafitima. Skoro sam razgovarao sa Džusom. Da, ali isto bitna stvar, 99. se negde u zimu pojavljuju ovi Kimtek, u stvari Kimtek, da, poljski neki sprejevi, a ja mislim da je Kenda koštala 35 ili 50 dinara, Kimtek košta 12 dinara i ima ono 40 nijansi svega i kao ako dođeš kupiš 20 komada on ti daje za 10 kinti. Da. To je bilo ono, a tad smo već kao nešto počinjali i crtali ljudima po sobama za kintu, on ti kaže da ti treba više sprejeva i kažeš da košta 3 skinti, onda odiš i kupiš, brate, ono... I mi smo, recimo, za vreme bombardovanja toliko crtali da je to sve čega se sećam. Da. U vreme bombardovanja. Stvarno, nije si išao u školu, to me i spasilo, otprilike, jer sam naređao neke kečeve sumanute i spremao se za ovu primjenjenu. A, brate, crtali smo, ubijali smo se, bukvalno. Da, ja nećam se tih, sećam se da su se pojavili neki, bili na Buvljaku sa nekim automobilčićem, nešto. A to je to. A to je to, a? To je to, zaboravio sam kako se zovu. Ali znam da je bila frka za njih, oni se pojave pa ih nema. I onda neko, dođeš recimo i kaže, bilo su... A mi smo već imali toliki kontingent da me nije bilo frka što ih nema. Da, znači se sećam da smo, dođemo i budu recimo, ne znam, trojica pre nas odlaze ovako punih torbi, razumeš? I mi kao, jao, ne, dođeš tamo, jel im, ništa, sve odneli. Sve, bukvalno su sve pokupovali. To mi se dešavalo. I bilo je možda 2000, 2001. se pojavili još neki aerosol art, možda je bio neki Belton i to je to. I ono, sećam se, imao sam, neko nam je ostavio Montanu, dal na onom džemu 99. ostavilo ono pri dnu kao Montana i Fat Cap i onda smo Igor i ja išli i kao tagirali ono u kap kao. Da, što duže treba. Kako ste se za kapice snalazili? Sad za ljude koji ne znaju čemu pričamo, dakle svi sprejevi na sebi imaju one kapice kojima se prska i one imaju zapravo različite nijanse debljine i onda imaš onaj skin, New York, da, fat i tako dalje. Pa prilike da na ovim poljacima svaka deseta se desio neki fat cap i onda smo to čuvali, a ono, nabavljali smo da li
da li je ovaj Bogi to nabavio, ne usetim od nekog Sale Tasema iz Nemačke, ne sjećam se čiji je to drugar bio. Da, da. Ono, snalazili smo se i nabavljali. Ja se sećam u to vreme da je ova ekipa skatera, Paja, Nikica, Zerpo i tako dalje, da su oni redovno švercovali iz Mađarske, ono, tada majice, daske, znaš, da su se nosili, da su one pertle, fat lacy, su bile, znaš, to, kao na kojima je bilo na omotu, je pisalo kao do not eat, pa nam je to bilo presmešno, kao tebra koji jede pertle, ono. I, ovo, i oni su često imali sa sobom, donosili su kapice iz Mađarske. Pa da, to... snalaženje je bilo. Da. Mislim, desilo mi se, bio sam 2013. u Londonu, nešto sam otišao sa, ovaj, sa ženinim, s kamelinim burazerom, tamo i kao 2013. sam prvi put ušao u grafiti shop, a kao nisam crtao grafit pre toga već da. Ne znam koliko. I ulazim unutra, zvoni mi telefon i kao ajde, ono, u roamingu sam, šta već, gledam, zove me Bogi, Igor Bogdanov, s kojim sam tad crtao. I upozorio sam, brate, šta je ovo, kao, znaš, prvi put imam priliku da uđem, kao tad kad sam crtao i kad sam se družio intenzivno s njim, toga kao nije bilo i sad, kao nismo se videli 10 godina, nisam crtao 10 godina, ulazim u radnju i kao, on me zove, kao šta je ovi, a zove me za neku glupost. Mislim. Da, to je neki sinhronicitet. Čuda, nešto znaš, se desilo, da. Da, ko zna, možda ti u kosmos šalje poruku, ne kosmos, Kenda. To. Možda ti kao Montana šalje poruku, u stvari, to. Znaš. I ovaj, baš relativno skoro snimali smo i priču za Basivity o Džusu. I, i njegov je, ogroman deo njegovog života je naravno ovaj, crtanje grafita kao ulična umetnost i generalno. I onda je on se baš sećao tih prvih susreta sa Jensom. Kao, da, pa kao kako su izgledale te prve akcije crtanja. Jesi crtao nekad sa Džusom? Jesmo, imali smo razne epizode sa Džusom. Ono, crtali smo i na tom džemu i za Urban Experience smo crtali nekim billboardima. To je ono Lucky Strike što organizuo žurke. Ovaj, pa smo išli Niš, Novi Sad, Beograd. Da. Jebate, to on i Miodrag Face, mm-hmm. Sale Angel, koji je sad ono, crta tetovaže negde po Nemačkoj, i Igor i Duško, Sabi i Abasa, nas šestorica. Mm-hmm. Bili smo tri tima, u stvari. To je to. I onda kao odemo u Niš i roknemo tri billboarda, odemo u Novi Sad, roknemo tri billboarda i u Beogradu smo crtali možda 3-4 dana po više. I u kom trenutku i na koji način se zapravo sa grafita stvar prebacuje na druge ono, površine, na druge forme, druge oblike, kao gde polako zapravo to kreće od dizajna i kako se ostali aspekti vašeg života da. Sklapaju u to? Igor je završio to gimnaziju pre mene, on je upisao višu politehničku ovaj dizajn, onda sam ja probao dva puta da da upišem akademiju, pa nisam uspeo i nekako već u tom periodu kao, okej, okay, znaš, već sam 2 godine u zaostatku, ja kao ako upišem, ono, morat ću 5 godina studiram, Keve Ćale će već lagano u penziju, čega ću da živim, ja polako ulazim u te, da kažem, vode, ono, dizajna i komp smo isto dobili od strica, ono, koji je došao iz Australije, ne znam, 99. pa nam je ostavio Kintu, 2000. smo kupili, kad je kao prošao Millennium Bug. Tad smo kupili komp i onda to kao Corel i Photoshop, učiš. Komšija nam je, komšija Mališanović, nam je donosio, on je kupo PC Press, ja mislim. I onda su bile neke stranice s nekim tutorialima za Photoshop i nama je to Ćale kopirao i donosio kao da mi iz toga učimo. I tako smo na neki način krenuli. Naravno, uvek kreneš nekim muzičkim izdanjima za neke drugare, za ovo, za ono. U tom trenutku... Za koga ste vi radili, koji su to drugari za koje ste vi radili? Kao omote za albume, misliš? Da, da, da. Jedna od prvih stvari, taj logo, oba logotipa u stvari su nacrtana flomasterom. Mm-hmm. Su bili baš za Red Zmaja i za Beogradski sindikat. Jer je Đolo u tom trenutku bio s mojim drugaricom Danielom. Mm-hmm. I onda je tu nešto, kao oni crtaju, ajde da probamo, vamo namo i to se tako, to se tako desilo. Ne mogu to da nazovem prvim profesionalnim angažmanom, ali dalje od toga krenulo, u stvari prva velika stvar koju smo uradili je bio omot za neku Tilt kompilaciju, za Maskom. Jao, sećam se toga, čoveč. Da, da, da. I da, da. Plakat za neki hip-hop Streetwise festival. Ali na tom Tiltu je bio neki čovečuljak nacrta, nešto je bilo to, tako. Streetwise festival je imao tog čovečuljka. Tako je, to da. Je Igor crtao. To je Sonja Perić organizovala sa Lokom Sonja. U Marutani, gde smo mi crtali grafite, bili su nastupi, bila je ta kompilacija, bio je to kao
festival. I to je u stvari prvi da kažem profesionalni angažman koji smo imali kao dizajneri. Da, i čovječe, ta Tilt kompilacija je zapravo bila jedan od ključnih trenutaka, verovatno sad svakako za tebe u svetu dizajna i tako dalje, ali u svetu hip-hopa u suštini, tada su mnogi čuli prvi put gomilu domaćih izvođača na jednoj kompilaciji. Tu je bio VIP, Atlantida prva, yes. Tu je bio Beogradski sindikat, neki je tu bio isto prvi. Ne mogu se. Da jeste, tu je neki sindikat bio, svašta. Imam to i u portfoliju i na polici s diskovima i dalje. Kao. Svašta je tu bilo, kompilacija. Da, svašta je bilo na toj kompilaciji. Pa ja mislim da je tad u stvari krenuo, znaš da tad si imao kao 90. Sunshine, Who is the Best, ne znam, da. Ake Me, Robin Hood, ovo, Robin da. Hood, Grua i Džusa koji je tad bio klinac, a onda ovde kreće nova ekipa da. U stvari da se pojavljuje. Mislim, to kao VIP, sindikat, Bad Copy, novi talas u stvari da, bendova si... koji sad dobijaju svoju ono... Ali oni su svi bili i ranije, naš Bad Copy je bio 95. još, ono, naš, sa, pa da, ali čini mi se da ovde, nekako dobijaju na... Tako je, sa SKC Radijom u suštini. Pa da, to je otprilike taj period. Da, 2001. Tu se sve dešava. To je to. Sad si otvorio ono milion nekih kao rukavaca o kojima bismo mogli da razgovaramo. Sad, rekao si da si radio omote za albume, kao što je bio Red Zmaja, sad treba ljudima da objasnimo šta je Red Zmaja za one koji ne znaju. Pa da, sindikat je u stvari u tom trenutku bio sindikat nekoliko bendova. Da, a Red Zmaja su bili Škabo i Đole. I to je to. Bio i Dica sa njima. Da. Njihov orta koji da li je na Kipru živeo, pa onda nije ga bilo. I to je to, napravili smo to kao RZ logo, ispod je pisalo Dečko Car, što je ime njihove pesme i to se prodalo na koncertu i kao čekaj, znaš, aj kao što ne bi pravili nekakav brend, jer u to vreme je Paja radio Kobaz ili Četniks ili... Četniks je bio, nije bio Kobaz tada još uvek. Pa nesećam se, meni... Posle to došlo, da. I Rope. Da. I to je to. I nije bilo HM-a, nije bilo Zare, nije bilo ničega, nego kao ćeš kupiš majicu, znaš, daj 30 maraka, ono, kao dakle mi, brate. Ajde da napravimo sami, evi, znaš, sad je vrlo zanimljivo da govorimo o tome, zato što danas svi prave majice. Da. Bukvalo svi. Evo, ja sam napravio svoju prvu poručbinu, pre nekoliko dana treba stignu majice ovog podcasta, razumiješ? Tako da, bukvalno svaka budala danas pravi majice, ali to ne... Znam. Da, znaga. Ali vi kada ste to radili, zaista to u to vreme, ne, barem ja ne pamtim sad, ne grešim dušu, možda neke starije generacije, svakako je bilo svega i svačega ko zna, nije svet počeo sa nama, znaš, niti će se sa nama završiti. Ali u ovom, kao novijem, nekoj novijoj istoriji, koliko se ja sećam, vi kad ste se pojavili sa tim Dečko Car majicama, to je bio neki, pa za Red Zmaje to bio neki logo, pa nečega da, je bio Bruce Lee. Jeste, to posle... Kad smo se zaposlili na 92-ci, onda smo sa Jomom se tu upoznali, pazi škola ovamo nama, onda smo njoj za neku emisiju radili tu neku seriju majica s Bruce Lee-em, ali to je bukvalno, mislim, po par komada urađeno od svega. To tek nije bilo za prodaj, da. Nego to koje ono mogu da dograbi. Sad, danas ko ima tu majicu, to je ono antikvitet bukvalno, vrati. Ali imaš ti tu majicu? Imam negde. Ne, imam negde. Ne, pa imam, ono, baš tu prvu Red Zmaja smo uramili, dao sam je... Poklonio sam je Đolu, uramili smo je 2014. kad smo imali neku izložbu u Parobradu, tako da imam, čuvamo dosta toga. E sada, s obzirom na uličnu umetnost koji čiste deo bili i ostali na neki način, jer ste samo zapravo taj stil preveli posle u druge formate, i radili ste omote za albume, muzika je vršila takođe ogroman uticaj na vaše stilsko određivanje, da kažemo, na neki način. Ali izvori iz kojeg smo nabavljali muziku tada na domaćem tržištu je dosta zabavna priča o suštini. Nije bilo toliko puno mesta gde si mogao da čuješ novu muziku. Da, bilo je drugačije. Mislim, sećam se to, znaš, od ono, stoji kas pored TV-a i gledamo treći kanal i MTV ujutru i kao to presnimavaš, pa onda kad mi je ortak dao kabel, ono, skart iz TV-a koje možda se ubode u kas, kao, brate, pa bolji snimak. Ono, ali to sediš i čekaš, onda krene Enigma. Kako se zvala stvar, onaj spot što ide sve unazad, koliko me nerviralo to. Ko je, brate? Šta je? Koji? Ja znam za ono sviće tek što nije. Znaš, sveće što je bila kao Enigma, bila je neka pesma. I onda smo mi tumačili kao da pevaju na srpskom jeziku. Return to Innocence. Return to Innocence, reče.
Ne, kako se zvala ovaj najveći hit Enigmin? Pa ima kao deo gde se čuje kao da pevaju na srpskom. Ja bi dođi mi sada pusti, majke mi. I onda se čuje jedan deo teksta, kao da izgovara sviće tek što nije. Sam nemam pojma šta moguće, da izgovara. Moguće, to je jednak... kao neki hor, ono, kao neki crkveni, hor peva to, crkveni, znam, nešto, da. E, nekako sve kreće iz tog perioda. Kad smo, prvo smo pecali Two Unlimited, kao to, šesti, sedmi razred sam ja bio, Neca još mlađi. Ja pričam u ime nas dvojce, s tim što je Neca i dalje o kraj 90-ih Neca u osnovnoj školi. Nekako nije prosto imao prostor da ono, da. Jer je, obojci smo bili klinci. Tako da, odlasi i to pecanje kod skrca, ono, od... Sećam se, prvi hip-hop, u stvari koji smo mi krenuli da slušamo, je bio Shaq Diesel, prvi njegov album. Ja, sećam se Shaqa u onom ogromnom modelu, brate. To. Da. I kao kroz to smo ušli, pa onda, sećam se, možda neki osmi razred, leto, popodne, subota, kao ja na U-radiju pecam neki hip-hop, to je bila emisija Talas, koju je Sonja vodila. Znači imao si Talas i Geto, ali meni je Talas otkrovenje i sećam se... Never Seen a Man Cry od Scarface-a, čujem i fuzonu sam, brate, šta je ovo? I posle toga kreće Tag Life, ja mislim Cradle to the Grave ili How Long Will They Mourn Me, nisam siguran. Ne, Straight Ballin' išlo i kao Tupac, brate, ko je ovo? Šta je od Tag Life? Kao. I kreće M.E.T.H.O.D. Man, da. Što niko tad nije znao šta je on peo u refrenu, uvek smo svi nešto lupali. I to je to. Tu kao ostajemo inficirani i onda to ideš, kupuješ bugare, juriš originale, u Music Hallu i kako se zove, Music Hall je bio u City Passageu ispred Skrca, kod Skrca isto bio Hi-Fi centar, to su bili izvori originala, tu i tamo je neko imao na tezgama, osim Bugara, da ima originale da možda kupiš kao Wu-Tang ili ne znam šta, da. To su bile statističke greške. Da. I eventualno, sećam se, 99. sam otišao na berzu, znači ako je CD košto 30 maraka, plus minus 5, za 10 i 12 je neki tip rasprodavao kolekciju gde sam kupio Jungle Brothers-e, gde sam kupio De La Soul, gde sam kupio i PMD, kao, to je to. Erink and Perish making dollars, brate, to je, znači to. I PMD, čoveče, znaš, fora je što, da, u to vreme je bila velika razlika između, recimo, emisije Talas i Geta, jer Geto, ali pozdrav za Džankića i ekipu, na Radio Politici u to vreme, posle na TV Politika, posle na TV Politika, do ne znam koliko su epizode imali, pa je bombardovanje počelo. Oni su išli malo tvrđom linijom repa, ono, znaš, kod njih si mogao da čuješ to, ono, mislim, bilo je svega i svačega, ali su bili ipak malo više ulica, bili su malo tvrđi. Kod Sonje, DJ Sonje, na Talasu, je im bilo jakog toga R&B-a i to je ono, soul-a, neo-soul-a, svega je svačega. Je tu da, bilo je svega. Nije se toliko favorizao Tupac i, ne znam, MC8, nego si mogao da čuješ i nešto, ono, i pozdrav za Markonija, u stvari, koji je bio tonac u emisiji, koji je tu bio jedan od glavnih izvora, s kojim sam se upoznao preko Đola kasnije i onda smo mi kasnije, ono, razmenjivali baš, ono, puno muzike, mislim. To najgora stvar u to vreme, to klinci danas ne znaju, jeste jedini način dakle, da čuješ novu muziku je bilo ako uhvatiš emisiju to, ono, sredom u 9, znaš, i ako zakasniš kući sa busa i nisi čuo kao prvu stvar, poludiš, razumeš, ili uključiš rekord, a onda vojitelj počne priča preko pesme. Brate. A da, pa dobro. To sam na 92-ci najviše mrzeo, brate. Ja mislim da je Srđan Anđelić, brate, stalno pričao preko muzike, brate. To mi je ono izluđivalo, čoveče. Znači, onda razmenjuš kasete sa ortacima, razumeš, i svi imamo isti snimak, jer čuješ, razumeš, istog lika koji isto priča na istoj sekundi, na istu minutu, znaš, znaš si jebote, ono, imali neko ceo snimak, razumeš. To je, ali posle je Sonja imala Talas i na TV-u. Imala je emisiju televizijsku, mislim da je na Artu bilo, tako nešto. Tad su vrtili spotove. Da, tada isto glavna fora bila, ko ima neku inostranstvu, da nasnima spotove na VHS. Kao, brate, skupljamo se, sedamo ovako u sobu i gledamo. Kao, brate, to je bilo ono... Jer nisi mogao da čuješ na MTV-u to ujutru što je išlo na trećem kanalu, nije bilo dovoljno. Ono, hip-hop i na MTV-u, mislim, bio nekim kasnim noćnim terminima. I onda kao to, Ruci... What They Do spot, sećam se toga, pa ne znam, ono, Iron Man je izašao, i Ghostface, ti neki spot, pa kao Method Man je bio onaj spot sa Mary J. Blige.
Da. To su sve ono kasnije malo 90-te. Da, nikako da se mrdnemo, da se mrdnemo. Dobro, hoćemo, ali mislim da je važno za taj pa za kontekst svega ovoga da se razume, jer to su svi sad neki uticaji koji su uplivavali, jer vidi se u vašem stilu dizajna, sad će se pravim pametan, znaš. Ovaj kao naš vidi se da ono ima tog kao soula, funka, da ima te estetike jako puno, znaš. Da, to je sećam se kad sam otkrio Tribe Called Quest u stvari, da mi je to onako kao, znaš, samo su se otvorili neki vidici, taj njihov treći, ono, Midnight Marauders. A naš stariji brat od strica koji iz Valjeva došao 99. ovde da zaposlio se, živao sa Cimerom koji radio na platovu. I onda ga je on snabdeo još i Miles Davisom i onim Mojo Club kompilacijama. I sećam se Miki, recimo, kad nam je... Mi smo lagano već ušli u drum and bass, to je krenulo da nas zanima, Ronnie Size, kad izbacio ovaj New Forms i kako se zove, Brown Paper Bag i ne znam, Goldie je tad bio, ono... Goldie Metalheads, vrat, da. To je tvrda struja. Najtvrđa. Sećam se kada je Goldie dolazio, pa je bio u hotelu Metropol pre nego što je bio renoviran, pa dolazi, vrate, ortak sa zlatnim zubima, zlatnim prstenjem, koji je on fenomen bio tada, čoveč. Da, mi smo se upecali na stvar sa Kerry Osvanom, koji je radio u stvari, to tako je nekako i krenulo. Ovaj, a Miki nas je u razred snabdevao to džezom i u stvari, znaš, skapirali smo da sve to što je semplovano, u stvari ima jednu, ono, kao, tek je to, ono, dubok okean. Da. Kao šta te sve tu čeka. Tako da nekako iz svega toga je onda uletela, ne znam, i Jazzanova i Giles Peterson na 92-ci koji je kao u špici imao baš isti sample koji su Tribe imali u Electric Relaxation. Ovi. Sad ide mnogo geeky. Nema veze, ono, samo ali, napred, volimo geeky ovde. Stvarno je tako. Tako da negde, znaš to, kao s jedne strane Ronnie Size i taj neki tvrđi zvuk, a s druge strane ulazimo u ove korene preko Giles Petersona i te neke nove muzike koje se tad dešavala, sećam se ta Jazzanovina dupla kompilacija, to mi je bilo otkrojenje, kao znaš, haos i klubska muzika u stvari ne moraju da zvuče ono kao Subota na Soundu. Da. Za koji smo kasnije mnogo radili, ali prosto mi je to bilo ono, meni to ko klincu bilo dosadno i fancy. Da. Bilo je posebno kada je taj haos postao komercijalan. To je taj, nazovima ga usnovačeno MTV House. Da, Bob Sinclair. To. Mada Bob Sinclair je zapravo ono, znaš, bio zakon. Jest. Znaš, posebno s obzirom na to što je došlo kasnije. Znaš, sad kad ga posmetraš unazad, to je kultna muzika, razumeš? Naravno, mislim, sve ima, ono, ja sam Jamiroquai krenuo da slušam u posljednjih, ono, 5 godina, intenzivnije nego tad kad su bili aktualni, jer tad su mi bili previše servirani i previše sam ih slušao, hteo ne hteo, a kao tek sad sam ušao u to... Nekako mi, sad mi više prija. Da, tek sad sa ovim vremenskim otklonom vidimo koje pesme su dobro ostarile. Prošli put sam pričao o tome, znaš, ja tek sad bez ikakvog otklona mogu u potpunosti da slušam Dina Dvornika i da budem u fazonu jebote, kakav je ovo funk. Znaš, to nisam mogao pre 20 godina. Razum, uvijek je bilo zakačeno za to cijela neka estradna, ono, vrteška koja mi nikako nije prijala, znaš. Jest. Sad, paralelno sa pravljanjem tih omota, koje si radio, to je tad bilo, ali tako? Jeste, znači 2001. Tad smo krenuli da radimo i flyere za koje kakve žurke. Znam da su sajdvani... Ali nisam mislio, nisam htio kažem, nisam flyere, mislio sam na diskove. Sve to krenulo u isto vreme. Znači, jer kao žurke je bilo više nego albuma, realno. Da. Tako da smo ušli to kao sajdvani Timbe su imali soundbombing emisiju na Skrc radiju, pa smo njima radili neki flyer. Pa Toksiku i Fejzu smo krenuli da načinjemo te njihove, setim kako se zvale, bio je klub dole u Skadali, Roof. Bio je Roof na krovu i bila je džungla. E, u Roofu, za Roof smo radili te neke flajere i kroz Tilt smo kasnije radili Sonji Perić, Sofinetu, Omot i za Jobo smo radili Omot. To je izdavao Ammonit Records koji je sve to... štampao i proizvodio u kao jednoj ono, fabrici koju imali i štampariju i kao pravili se diskovi. I mi sad, pošto to nije bilo kao pošaljem mailom, vi transferom ili čime već nego nosiš na rewritable disku kao pripremu pa ispravljaš na licu mesta ili se vraćaš kući pa dolaziš sutra i tako dalje. I ovi štamparije svako malo nas vrbuju, kao ajde kod nas, mi ovde radimo, znaš, mi kao klinci, ono, nije baš da bi se zaposlio, malo i studiraš, malo i nemaš vremena. I kao prelomimo mi, Igor i ja, u nekom trenutku. Znači, opet kažem, necu. Stalno sam u fazonu zašto on nije tu pored mene. Da. Ispašće da ga ignorišem, ali kao i dalje je bio klinac. Ne. Nije ono...
mislim, sede on s nama i kao i on je kljuvio neke stvari. On je recimo napravio, bio, neca je napravio sajt za BG Illegal. Mi smo tad to, grupisali smo svi kao sve, jednu tu ekipu crtača, ovaj, imali naš sajt sa grafitima. Uglavnom, kao, ajde, pristanemo mi da radimo, jer je plata bila, na primjer, 500 maraka, bile su neke sumanute smene na Zvezdari, nešto od 7 do 2 ujutru ili od 2 do 9 uveče. I to je u stvari bila fabrika piratskih diskova. Oni su radili tu i tamo neka izdanja i štampali to, jer su imali mašinu koja to proizvodi, a mi smo retuširali omote. Šta znači retuširali omote? Pa, ono, skeniran, ovaj, kako se zove... Radili smo uglavnom kompilacije ovih, kako se zove, šta na primjer, ono, Erika Badu Ultimate Collection ili ne znam, Dire Straits Ultimate Collection ili šta već, i onda tu napraviš nešto ili dobiješ neki skeniran omot pa onda od toga praviš neku džidžabidžu. I, ovaj, i tu mi je recimo bilo strava zato što u jednoj prostoriji smo bili mi, u drugoj prostoriji je bila štamparska mašina, offsetna, neka vrlo primitivna. Ali tu sam naučio kad se koja boja štampa, šta da ide crna, kako ono, te neke tehnikali. Pritom, tip koji radi na mašini, sin od direktora moje osnovne škole. Stalo je nešto bilo, kao... Da, da, da. Ovaj, i onda su jedan dan, tu je ušla policija, i kao momci, ono, odstupite od računara, dajte lične kartu, mi kao, šta je? Radili smo neka 3 mjeseca za radio, kao mogu da idem s devojkom na more, mogu da idem na exit, kao ono, široko, mogu platim smešte. Kao, da, mogu da idem na exit da slušam Ronnie Size-a, brate. To. Ovaj, i tad je bio Chaos Night. Bad Company, ovi kad su to, svi. Kako je to veče bilo. E, istorijsko ovaj, veče za drum and bass. Uglavnom, tu smo malo pekli zanat, jako brzo napredovali, super to naučili, te neke fore oko pripreme za štampu, ali kao eto, ono, zatvara se jer šta je bila fora, što je u stvari mašinu koju je proizvodila diskova da držao Bugarin. Ja i dalje ne znam, ono, mnogo o tome, ali kao, ovo, mi su stvarno bili, ja sam imao 21, 22 godine, mislim, ne. Pojma nisam imao, sedeo tamo radio kao primao platu, što su mi digli sa 500 na 600 maraka iz drugi mjesec i kao, brate, daj, šta treba? Šta treba još? E, vidiš, ovo, to je zapravo u na muzičkom tržištu Republike Srbije jedan od istorijskih događaja. Zapravo, da. To je bio kraj piratskih diskova zapravo. Nakon toga više nikada... Jeste, vrlo brzo se ugasio skrci cela. Sve se vrlo brzo ugasilo, jer oni su zapravo bili ta fabrika nekada u Zvezdari, je bila jedan od glavnih snabdevača. I sad ću ja da lupim cifru, ali ljudi mogu da proveru u arhivima. Ne znam koliko to sad ima kao podatak na internetu. Slabi internet bio tada. Da je. Ali sigurno u arhivu, mislim da je nešto tipa bilo 800-900 hiljada diskova recimo zaplenjena, ali tako neka sumanuta cifra, da su oni zapravo bili glavni lanac snabdevanja svih ovih piratskih ono, delova i da nakon toga je počela polako da umire ta piratska industrija ovaj diskova, ubrzo je više nije bilo uopšte, znaš. I onda smo imali jednu veliku rupu dok se nije pojavio stream, dok internet nije postao jak, mi smo zapravo bili malo u problemu. Pojavili su se originalni diskovi sa multimedijom, sa Warnerom, sa ovima, sa onima, ali to sve i dalje je bilo strašno skupo za nas. Jeste. MP3 nas je vadio tad i već je MP3 počeo se razvija. Jeste, tad smo mi, Leko, koga smo pominjali, radio u IPS-om internet kafeu. I onda mi dođemo u jednoj sobi se cepa counter, a u drugoj sobi mi Audio Galaxy, kao, brate, i cepa. Me Napster, ja mislim da je već tad bio, ono, ubiven. Da, tako, kod 2001. ja mislim da je Ćao pa bio, da. Pa da, mi smo sa Audio Galaxy, to i Fontor. Da. Kao, jer, bro, on imaju neki, kako se to zvala, nije ADSL, nego ISDN ili šta već. Da. Brate, non stop si online, nema dvojnika, nema ono... nema onog dial-upa, to, cijelu noć. I ja onda na noćnom 68-icu i kući. Jeste, rewritable disk. Leko je tamo bio, je ta ekipa koja je blela, Leko, Watson, Hill, brate, znaš, Matus, to je, on, to je onaj IPS. Pored Sport Cafea. Pored Sport Cafea, tu na Trgovi Republike. Ispod ulaz u Čumić. Da, tu je krenuo Counter Strike, posle World of Warcraft, kad su krenuli da piče, pa se noćivalo, brate, tu i na Vukovom spomeniku. Čovječe, koje putovanje, ono. Pa da. E, kako je izgledao moment u kojem, sad, kao kako ste vi, to smo nešto pominjali, kako ste vi sada estetiku, na koji način ste preuzimali estetiku koju ste koristili sad u tim prvim dizajnima, ono, znači, na primjer, kao pričao si, ono, kako, znaš, ako uzmeš Evija Beograd, pa staviš
u fontu ovog, pa te koleđice, pa to, znaš, kakvi su ti uticaji bili, odakle ste ih kupili, znaš, na koji način ste sklapali ono što je posle definisalo vaš brand? Pa to je nekakav, ono, s jedne strane univerzalni jezik, to grafičkog dizajna, a s druge strane ipak deo te kulture koju smo mi, koji dalje pripada, mislim, ja se ne oblačim nešto bitno drugačije. To što sam stariji, ozbiljio se, ne znači da sad nosim sako, kao, mislim, ili ne znam šta. Ono, mislim, kad pogledam slike svog Ćaleta, recimo, kad imam 40 godina, kao ja danas, i ja, tu su ono, kao, odrasto čovek i ovo je neki, kao, ono, stariji dečak. Pozni tinejdžer. To. Tako da, nekako, znaš, to je bilo normalno, mi smo samo to, to što i danas radimo i što smo tad radili, u stvari hteli da pretočimo nešto što je dolazilo sa strane na jedan jezik koji bi bio lokalno relevantan, ajde to tako nazovem. I naravno, to je sve išlo kroz muziku. Znaš, tad, eto, kad smo bili zagriženi za drum and bass, ti coveri drum and bassa su meni bili s nekim 3D renderima, s nekim mračnim motivima, ono, koji to jesu grad, ulica, grafiti, šta već. Nekako iz toga sve izlazilo, mislim. I jedna od isto ključnih stvari za portfolio naš u tom trenutku, koji sam mogu i da ponesem sad, koja je jedna fascikla ovako sa onim gaćama najlonskim, gde smo mi lepili liflete i svašta, je bio u stvari Gurov koncert. Ja, da. I taj Guru sa tim stilizovanim njegovim portretom, crvenim na, ono, na brown papiru, svuda po gradu, je nekako stvarno... To je street art, mislim, to je stencil koji nije, samo nije spremam urađen, nego je štampan. Slušaj, Tebra, sad pitanje jedno, je li imaš negde taj poster, ili to, je li imaš jedan viška? Imam 3-4 komada. Brate, evo, sad sam se dogovorio, obavezno jedan, ja taj poster moram da uradim. To ili kod Nece na Gajbi, on živi sad na toj Gajbi gde smo živjeli kao klinci ili negde u kancu, ali imam sigurno. Ja taj poster moram da uramim, znači ta dva koncerta, ono koje su meni, otvorila ono, univerzum svega toga, su bila zapravo prva dva koncerta koje Soulflower organizovao, to su zapravo bili prvi strani rap koncerti na kojima sam ja bio, su baš rap, ono. Bili su oni, kako su se zvali, nije Urban Dance Squad, nego oni su bili nešto tamo, to je bilo ranije, ja sam bio malo, da, bilo sam klinac, ali prvi su bili Daz FX u SKC-u i Guru... Guru sa, sa onim, kako se zvao? Kramp Snatcha. Kramp Snatcha, jeste. Evo ti, neki Digi Taurus, kao neki naš slik. Pa, dobro. Su bili, da, u SKC-u, ta dva koncerta, to je bilo to. To je bilo trenutak u istoriji nakon kojeg se dešava sve ovo što danas živimo. Na primjer, da. Od prilike, da. Znači, taj plakat vam je bio kao prvo tamo. Jeste. I to je Soulflower organizovao, to je Reljen Burazir, Marko Milanković. Njemu smo isto za firmu radili ono kao vizualni identitet i on je tad bio, ajde radite kod mene, pa se nešto otvorila neka opcija u Mekenu. Tad kad sam završio sa tim retuširanjem i štampanjem omota i nekako se desi 92. Šta znači nekako? Drugarica moja Jovana Karaulić, sa kojom smo, da, tad smo radili festival studentskog filma. Kao je, znaš, 92. tad je te krenula kao televizija, to je znači 2002. A oni su postali, kad su oni, posle 5. oktobra možda krenuli. Kao to se razvio ovamo namo i ja odem tu, upoznam Đoleta Markovića i ne znam Urkita i nekako to što sam upoznao tu ekipu, recimo tamo, mi je bilo onako presudno da odlučim da se ipak tu zaposlim. Znači od te tri imao sam, kao, mogu sam skoro i da biram i kao zaposlimo se ovamo i od 2002. do 2011. ostanem tamo. I tu u stvari možda dolazi Necina, kao Neca se tu uključuje, kao da kažem, profesionalac, znači na pola njegove prve godine, te više politehničke. Inače, obojica nismo upisali fakultet primijenjenih umetnosti, ja sam završio više likovnu, Neca je ostao na više političkoj, nije nikad završio. Zašto? Zato što sam ja kao, znate, ja bi idem na skijanje, kao, to je februar, radim tek 3 meseca, kao Burazir moj zna isto što i ja, kao lagani su projekti, evo doći onda radi umjesto mene. I ja odem na skijanje, Neca dođe, bude tu nedelju dana, nače neke projekte, onda ostane još nedelju dana, pa još nedelju dana, vamo namo i ostane on još 9 godina. Tako da to je u stvari negde bio možda presudan moment naš, još jedan u toj, ono, da kažem, profesionalnoj karijeri. I šta je bila fora? Što je
92-ka tad nekako izgledala nešto između BBC-a i MTV-a, kao i ozbiljno i funky, i zabavno, ono, i šareno, i korporativno. I to je u stvari bilo gde smo, ono, mi smo taj neki street jezik mogli da, da prenesemo na nešto što je korporativno i ozbiljno i pre svega viđeno i prepoznato. Da. Jer se to ipak vrtalo na televiziji i televizija se tad gledala. Da, i to kako se gledala? Ovaj, i to je to. I onda od, od te neke 2002. na ovamo tek kreće u stvari, da kažem. Ali nekako se sve lepo, nekako se sve lepo uklapalo, ovaj, ti, taj kratak jedan vremenski period, da kažemo, procvata televizije B92, pošto ja zaista, sad je to moje lično mišljenje, ono, imam vrlo podeljene osjećanja i mišljenje pa, kada je u pitanju 92-ka i njihov način poslovanja i tako dalje, i sve ono što su radili, ali postojao je taj jedan period kada se nekako otvaralo, znaš, kupovale su se neke dobre serije, kupovao se nekakav dobar sadržaj, bilo nekog puno edukativnog sadržaja gde si mogao da izbinđuješ bukvalno ono 6 sati ispred 92-ke i da vidiš svašta nešto, da ti bude do jaja, da ubiješ jedno posle podne, ono, lagano kad nisi otišao u školu ili tako nešto. Ovo, s druge strane, ali su bili ti brejkovi gde se nekako sve vezivalo dobro kroz vaše kolaže. Vi ste tada jako puno kolažnih ono, jeste, stvari vadili. Mi smo proleće, leto, jesen, zima svaki put dizajnirali novu, nov kao identitet televizije. Sve je bilo moralo da bude okupano potpuno drugačije. Ti džinglovi, reklame, kao ono, najave i šta već. Tako da to je u stvari... To je tamo bio najveći posao. U kom trenutku i kako Dečko Car ono, postaje established u kontekstu kao odlučujete sad je ovo naš brand kojim treba da počnemo se bavimo, kako odlučujete smer u kojem se krećete i još mnogo važnije kako handlujete ono što je zapravo i dan danas negde ovaj, jedan od ključeva vašeg uspeha, da ostanete autentični bez obzira što ste izašli iz undergrounda. Znaš, kako biti relevantan, a biti mainstream istovremeno. Ali dobro, doći ćemo do toga. Da. Da, kao underground kultura i mainstream kultura. I ono što ljudi zovu komercijala, što mi je ono najodvratniji izraz i to mislim da nisam koristio ono posljednjih 20 godina. Da, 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 da. Svog ovaj, života. Pa ne, Dečko Car se razvio, mislim, od tada, od 2001. od tih logotipa i koncerta tih prvih, nešto smo radili zajedno, pa smo, došlo je do nekakvih glupih nesuglasica, ono, sa Đoletom i Boškom, vamo, namo, i nekako je to ostalo kod nas, kod njih je ostao sindikat. Da. Ove, čekaj, kao koji sin... se, pa ovaj logo sa ovim, aha, sa ovim MC, sa onim prstom, tip, aha, sa pečketom i tako da. To ste vi da, radili, da, stvari, da, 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 to je to što ti kažem, malo precrtano je flomasterom. Aha. Flomaster, lenjir, kao bojen, uredno. Mislim da Đola imate originale negde, ono, kod kuće. Ovaj, mi smo to ono usput radili. To je uvijek bio side projekat gde kao, znači, radimo na 92-ci koja nam daje prostor i da tezgarimo sve dok mi ne ugrožavamo to što da 92-ci mora da bude završeno. I to je ono što i danas kod nas u firmi važi kao pravilo, ono, no matter what, kao, brate, završi posao, ono, nema neko, znaš, kao imamo radno vreme i nemamo radno vreme, samo završi. Da. I tako smo vaspitani, tako je, tako, mislim, tako smo vaspitani profesionalno. Da. Znaš, dato ti je poverenje i data ti je sloboda. U stvari je kao ono, znaš, tu se učiš odgovornosti u tom balansu, kao, znaš, mogu i da se zajebam, ali kao ne smem da zajebem. Da, da, da. Dobar, to je dobar slogan. Mogu se zajebavam, ali ne smem pa, da zajebem. Pa sad mi je to izgleda to. I onda je u stvari Dečko Car kao bio odgovor na sve to. Znaš, dizajn je uslužna delatnost. Možemo o tome isto da, da i o dizajnu možemo pričamo. Da pa hajde, mislim, vrlo me zanima, malo sam dotakao to da. Kada je sa Slavimirom kada je bio, ovaj, ali možeš slobodno da razradiš šire malo. Da, posebno, jer ovo što vi radite, znaš, danas je toliko mainstream i toliko, zahvaljujući tehnološkoj dostupnosti prvenstveno, da, sve mainstream, mislim. Da, svako može da radi, ali ne može svako da se probije, znaš, sad da postoje da. Ti ključni faktori koji mogu da budu, neću da kažem saveti, znaš, ali prosto kroz primere sopstvenog iskustva, kako izgleda zapravo i šta je ono što ti donosiš za sto na tržište novo i kao čime se ti zapravo daješ sebi na vrednosti, odnosno sopstvenom brendu. Znaš šta, dobro je to što kažem danas underground, ne underground. Način da ti postaneš prepoznatljiv u bilo čemu se načelno nije mnogo promenio.
To mora da bude, znaš, to što ti nudiš kao proizvod, da li je to znanje, da li je to majica, da li je to dizajn, da li je to pesma, ipak mora da sadrži jednu, znaš, nekakvu količinu kvalitete, ili kako sad to da definiš, znaš, mora da postoji nekakav kvalitet, nekakva vremenska odrednica, znaš, nešto što je savremeno, nešto što gađa ovaj trenutak. Da. A što, naravno, kasnije treba da ostane i referentno. A to se opet vezuje za kvalitet. To je to da ti u stvari kao profesionalac treba prema svojoj profesiji da se ono ophodiš sa poštovanjem, da je neguješ, da je vraćaš. I mislim da je to glavna stvar. Da ako radiš ono, ako si dizajner, radi ga kako treba. Ako sviraš gitaru, sviraj kako treba. Ako popravljaš veš mašine, popravljaj grate kako treba. Nema fulanja, nema, znaš, to i sloboda i kao i ozbiljnost u svemu tome. I mislim da kad to dovoljno konstantno dugo radiš i deliveruješ jedan nivo ispod koga ne ideš, to je to. E sad, znaš, koliko je Cobi sedeo i peglao, ono, koliko ljudi, koliko dugo nisu znali za njega, i onda odjednom kao, znaš, Cobi zna da uradi i za Saru Jo, i za Senidu, i za Daru Bubamaru, i kao svi su podjednako zadovoljni, mislim. E, to je sad ono gde govorimo o dizajnu kao uslužnoj delatnosti. Da, tu smo mi imali priliku da radimo na 92-ci i za televiziju, gde je Neca savladao animaciju, ja sam ostao degen, za to nikad nisam uspio. E, slušaj, ja nisam savladao ni Photoshop, tako da pa, dobro, mislim da nikad i neću. Da. Pa onda, znaš, i tu Ambrozić je bio tad na 92-ci, pa njemu za koncerte, pa ono, Janjiću muzička izdanja, pa sam izdat za koji smo radili, ne znam, ono, 150-200 korica. Da. I nekako kad naučiš da na istom nivou deliveruješ ono, tuđe potrebe kroz svoj, ono, kako se zove, rukopis, ne znam, možda smo samo imali više prilike, ali opet i te prilike smo znali da koristimo, a to kako smo ih koristili je upravo bila odgovornost prema... Da, možda je u pitanju zapravo taj diverzitet, znaš, da ste na različitim formatima uspevali da prilagodite sobstveni dizajn. Jeste, ali to nas i ložilo. Jer baš možda iz tog nedostatka formalnog obrazovanja, da nas niko nije kalupio ovim i onim, mi smo hteli sve da naučimo i kao bili uporni. Ne. Koji vam je projekat, ono, barem u to vreme, bio najteži da ga uradite? Ono? S čime ste se najviše pomočili? Da vam je bilo toliko nestandardno ili atipično ili ne znam, ono, nešto da ste morali baš da ga prelomite ozbiljno? Pa uglavnom sve što je rađeno na 92-ci, bukvalno. To je toliko toga bilo da, ono, znaš, sećam se kad smo mi otišli, da smo se smejali, mislim, smejali. Da. Bilo me neobično, kao 92-ka došli su sad kao novi vlasnici, promenila se potpuno atmosfera, mi smo zapalili i kao Neca je ostao, odradio taj redizajn. I taj redizajn se vrteo naredne 2, 3, 5 godine, ne znam, ni ja se ne sjećam. Bili smo pozvali, brate, mi na svaka, ono, 3 meseca kao izmišlja i pegla i snima i, znaš, nije bilo ni interneta, nije, sve je išlo mnogo sporije i, ono, i da angažuješ fotografa i da napraviš studio i kao, znaš, tek su digitalni fotoaparati postali, tek si mogao da ih koristiš kao, ono, da ih upotrebljavaš za nešto. Znam, smo imali neki Canon G5, ono, i fotografija nas je zanimala isto, mislim, i danas se time, ono, sad slikamo sve ove editorijale, jer nas, ono, to nas loži. Mislim. A vi fotografišete sami editorijale da, svoje? Da. Mislim, mnogo drugara fotografa, ono, Braca Nadeždić, Marko Todorović, svi su nam pomogli, ono, Brkati krokodil, ali nekako, znaš, radiš na više polja, pa nekako... Ne. Nemam pojma. Koje je bilo pitanje? Da, gomila tih projekata, u stvari, 92-ka je bila glavni klijent i ono, najveća inspiracija i najveća škola. Da. Sad, nemaš, ne mogu ti kažem šta je to tačno. Mm-hmm. Ali kad bi krenuli da kopamo... Dobro, možda stignemo do toga, nego fascinantno je to što ste vi uspeli da postanete kao nekakav deo, sastavni deo pop kulturnog fenomena, znaš, kao na način na koji je neki bend, na način na koji je neki reper, na način na koji je neki izvođač ovakav ili onakav, glumac ili ne znam ti ja, neko ko se bavi nekom vrstom javnog nastupa, znaš, vi ste uspeli sebe da pozicionirate, ali samo kroz svoj brend, znaš, niste vi likom, ono, pa da, svojim likovima bili, ali kao dečko car je počinjao da postaje sveopšte prisutan. I to je ono što sam ja rekao da je razlika između undergrounda i mainstreama negde, znaš, jer lako je biti cool
ono, dok si u tom nekom uskom krugu privatnih poznanstava, kontakata, internih fora, određenog miljeja društvenog, kojem pripadaš, kulturološki, identitetski, znaš, i onda kao ja i 300 mojih, ono, ortaka iz grada, koji se znamo, ne znam, sa rep žurki, kao mi imamo svoj fazon. I mi smo najpametniji, najiskusniji u tom. Tako je, i svi... To je underground. To je underground. Svi I listen to bands that don't even exist yet. To je majca sa Treadless. E, to, znaš, i onda, i sećam se, znaš, i tada, i lako je biti cool tada kada praviš neki svoj mali učauren svet koji nije mnogo kontaktu sa ostalim svetom. Ali on trenutku kad ti postaneš mainstream i kad ti moraš sada odgovoriš na potrebe širokog tržišta, gde imaš i ovakve i onakve i ko zna ko može sve ti uđe u radnju i ko zna ko može sve da obuče i da nosi sutra u nekom spotu ili negdje znam ko, i ovakvi i onakvi ljudi koji mogu pod znacima navoda, na naruša reputaciju eventualno, ukoliko ti nisi dovoljno jak da možeš da izneseš sve to. Znaš kao, kako se odgovara na potrebe velikog tržišta, kako se odgovara na potrebe tog kvantiteta, kao sad proizvodimo, ne proizvodimo više 5 majica za 3 ortaka, nego proizvodimo ih, ne znam, u 5000 za prodaju. Da. Kako se odnos prema poslu, prema dizajnu, i prema reputaciji brenda menja, kako se povećavaju te obaveze i dolazi do tog povećanja obima. Da, tu se onda opet negde vraćamo na tu priču da je dizajn u stvari uslužna delatnost. Da. Ja kroz dizajn rešavam nekome problem. Ne svoj. Ne namećem ja njemu svoje kao ono rešenje. Ja njemu nudim ono što ja znam da uradim. Pa sad, da li to da lepše složim boje, da bolje uklopim fontove, da prilagodim koje god dizajnerski trik. Aj, sad sam baš banalizovao sve ovo. I kao, ako ja njemu dobro rešim njegov problem da ili tebi treba, ne znam, ambalaža za keks koji si uzeo da proizvodiš u kuhinji, ti ćeš meni onda rešiti problem tako što ćeš mi platiti to pošteno. Kao, i to je, da kažem, formula. Znači, poštovanje klijenta i poštovanje to što njemu treba, stavljaš negde svoje ono, ego i šta već sa strane, uradiš to što treba i peglaš. I pošto je Dečko Car u stvari bio side projekat, znači to... Smara me, brate, kad mi neko kaže, ovo mi je crveno, ovo mi je okruglo, ovo mi je kao da mi je sitan font. Ispravit ću ti, iako ja ne mislim da tako treba, ali kao, znaš, šta da radim, uradit ćemo tako. E, onda kao Dečko Car uradim onako kako ja mislim. Mm. I to je od nekog kruga ljudi koji su to tad bili, ono, isključio naši drugari, krenulo da se širi, jer su ljudi to krenuli da prepoznaju kao nešto dobro. To je recimo negde od neke 2008. 7. 8. kad smo mi napravili kolekciju koja ima više od 2 printa. Kao, smo 8 printova i kao bam. Ono. I nekako i dalje nam je Dečko Car to kao, hoću da radim onako kako ja mislim da treba, po nečemu što sam naučio kroz posao od klijenata, kroz knjige, kroz šta god, a za klijente ću radim ono što njima treba. I kao to kao neki naš ventil, gde mi nekakav svoj kvalitet pokušavamo da profuramo, to je to. I to da, kao ako ti ja prodajem majicu ili šta god, bilo koji proizvod, ne smijem da te prevarim. Tu ne može da visi konac, ne može da se skupi. Ne, mislim, iako imamo te probleme svakodnevno s materijalima, s ovim, sa onim, to je u stvari posao. Ipak kao to mora, brate, da bude, ono, da znaš šta si kupio, da ti nisam uvalio nešto, nego kao kupio si našu majicu i to je to. Kako se odnosite zapravo prema toj vrsti ono, obaveza? Kako izgleda to učenje? Meni je sada recimo fascinantno, to je sad trenutno i ne planiram time da se bavim, znaš. Ali kao bio sam u fazonu, ajde kao da uradimo neke majice, kao mislim da kao ovo što radimo je okej, i mislim da je cool da sad nekim ljudima koji nas slušaju ovo ono, možemo podelimo, znaš, možda da za neku ono, mizernu lovu čisto da pokrijemo troškove, razumeš, ono, prodamo malo nekih majica, ovo, ono, da malo radimo na tom brendu, imamo neki fin dizajn koji nam je radio neki fin lik, razumeš, ono, sa pozdrav za Linča, i rekao, treba to da iskoristimo, zna. I sad, ja sam mislio da to funkcioniše po principu, kao, dobra, meni je potrebno majica, evo vam dizajn, kao, znaš, i onda sam shvatio, onda sam ispao baš glup, otišao sam tamo u firmu, razumiješ, rekao, ja bih dobro imao, i onda su oni krenuli da mi postavljaju pitanja na koje ja nisam imao ni jedan odgovor, razumiješ, nisam znao ništa, čoveče, šta treba i šta ne treba i gde leže zamke, zapravo. I sad to je ono što mislim da je fascinantno zato što, i važno, zato što sad to govori onom odvaživanju, da li to sad reč kao odvaživanju, da iskoračiš
u ono što nazivam privatnim biznisom, dolaziš zapravo u rizik. Više nisi na sigurnoj plati u nekoj, na nekoj televiziji, jer bi ga, znaš, počinje konzumacija tvog privatnog vremena u nešto što zapravo, gde ti prvenstveno treba da imaš veru u sobstveni proizvod. No. I kao da rizikuješ, da se baciš i da se nadamo da ćeš dočekaš noć. I tu taj prvi tiraš kad prodaš ortacima, ono, ko što smo mi radili na Poetarcu, da ne slupaš to veče, da pocirkaš, da kao... Znaš, ta pakulja se polako kotrlja i pravi sve veću... Znaš, to je... Mi smo... Sećam se, 2006. sam bio sa Kamelijom mojom, otišli smo na vikend na Palići u Suboticu i kao tu sam snimio neke blanko majice gotivne i onda sam Ćaleta vozom poslao kad sam se vratio, dao mu pare da nam kupi, pa smo doštampavali te majice jer su bile kao, kao cool. Mi smo išli, raznosili, prodavali, ono, znaš, kad treba tako da uzem pare, ono, to mi dalje, kao, ono, znaš, dođu kod nas u radnju, ono, evo ti cijela radnja nosi, samo nemoj ti prodajem, molim te, ono, užasno, mislim, prosto, jer to je deo brenda isto. Ne. Sećam se isto na Poetarcu, ne, sad pušta muziku, ja dodajem majice, uzim pare, vraćam kusur, naš gurnem ga, ono, mislim, tako smo radili. E, onda nam je Burazer, Miki, koga sam već pominjao, napravio u stvari kao prvi web shop nam je bio jedan front end za jednu Excel tabelu. Kao da ti kao naručiš, mi to nešto spakujemo kod kuće i donesemo ti, nađemo se, dođeš ispred 92-ke, dođeš ispred moje zgrade, kao damo ti, onda smo skapirali kurirske službe, pa smo onda slali po kuririma, pa i tu isto, ja ne znam koliko je para ostalo u Aksu koje mi nismo pokupili, ono, znaš, prosto... I onda, znaš, malo po malo, čekaj, stani, znači, aj bolje potpišem ugovor kao sad sa nekim kuririma, pa onda to ide preko računa, pa onda napraviš DOO, pa odeš kod računovođe. Prvi sastanak s računovođom, izlazim kao, ako mi još neko nešto pita, ono, rasplakaću se. Dakle, nema, ono, nema više ništa u meni, nije ostalo. Da, da, da. Kao, ono, a stvarno. Znam, kakav PDV, znaš, platit ću šta treba, nema samo, ono, znaš. Da, kada stvar postane zvanična, to je ono što ljudi ne kapiraju, kada stvar postane zvanična, kada počneš stvari zapravo da radiš legalno u ovim okolnostima, koje su sad možda još i super kakve su bile pre, ne znam, 15 godina, kad shvatiš šta sve moraš da platiš pre nego što uopšte počneš da proizvodiš, jebote kao, ko će ovo da kupi, znaš, kao, diće će ti cenu proizvoda i ovoga i onoga, znaš. Da li ste imali neke trenutke, ono, pada, sumnje, ono, nečega što ste morali da prevaziđete, da ste sedeli i zapitali se kao, ok, šta sad radim sa svojim životom, kao, znaš, da li ćemo da uđemo u ovo ili ćemo, ne znam, da nastavimo da lupimo. Dobro, mislim da to od kad smo otvorili deo, malo te ne svaki dan razmišljamo. Da. Ali tad nekako nije bilo stajanje, ne znam kako to da, sećam se, stari kanc, bila je soba otprilike ovolika, ono, vrlo, vrlo slično, ako sedimo, moj sto, necim sto, ako u nastavku i tu je neka polica s majicama, knjigama, ne znam nija čime, i neco ako klikće, ja klikćem i kao, brate, prodali smo 1000 i po majica. Kad? Kao, pa sad za 3-4 mjeseca. Ko me zajebaš? Znači, sve smo mi to spakovali u neke kutije koje smo tad pravili, prosledili, dolazili kuriri kod nas dvojca. Bukvalno, plus dizajn koji radimo. Znači, to je već period kad smo, to je neka 2012. na primjer. I onda malo po malo čeka kao, znaš, moja drugarica je ostala bez posla, necina žena je došla iz Sarajeva, preselila se ovde, nema posla, onda smo njih dve uključili. Malo po malo se to nekako širilo. Mislim, znaš, ono, angažuješ ljude da ti pomognu, da nešto drugarski, nešto platiš i kao... I vremenom se stvar razvija. Pa da. I koliko sad zaposlenih imate u firmi, ja? No, mislim da nas ima nekde 12 sa devojkama preko omladinske koje rade. Tu se nekako taj broj, 10 nas je na platnom spisku plus njih. Pazi, to je već ozbiljna firma. Pa kao, da. Znaš, i onda pa kad kao. Se sve to desilo, bili smo u fazonu, ok, znači, aj sad pusti kao majice i dizajn, znači, ako će od ove firme da živi i uredno prima plate 10 ljudi, ajmo to tako da postavimo. I kao, šta znači postaviti firmu tako da sad kao, znaš, od nekog urbanog dizajna za koji još uvek na tržištu ovde, znaš, nije u potpunosti otvoren prostor, znaš, ne možeš da kažeš da, ok, ne znam kako sad stoje stvari, nije baš da pratimaš, ali mislim da ne postoje još uvek, da kažeš, nekakav zdrav ekosistem
nekakve urbane ulične kulture, da imaš određen broj brendova u određenim različitim aspektima kulturnim, ovakvim i onakvim, da kažeš kao je sada domaća proizvodnja živi. Znaš? To je nešto što bismo mi isto volili da nekako se pokrene. Znaš, znaš kogod ono počinje i startuje, gde kupujete materijale, kon šije, mi uvek delimo kontakte. Znači, stvarno nisam u fazonu i dalje to ne mogu da doživljam kao konkurenciju, jer nema scene. Kad bi imali scenu jaku, je onda kao, znaš, da. Možemo da pričam kad jedni drugima, mislim, što bi mi sad zabadali nekom, ono... Pa znaš, a s druge strane, ta brza moda postaje, ono, već odavno uzela maha. Pa da, mi smo se, u stvari, ovo što mali lokalni brendovi prave se, u stvari, pokazalo kao dobar odgovor na brzu modu. Jer kao, znaš, neću baš da imam u H&M da kupim, ono, majicu sa 600 kinti, daću 2000 za njihovo, ali kao, eto, bar je, ono, autentična, originalna, ono... A onda tu dolazimo do toga, da kao, kako sad autentično, originalno, brate, idem ulicom, svako drugi nosi majicu. Da. Kako ostati relevantan u tome? Kako i dalje biti to kao underground, a u stvari biti relevantan? A onda kad ja to negde opet povezujem sa, vraćam se na muzičku ono, scenu i priču kroz vidiš muziku. Vidiš da muzika ima smisla zašto smo o njoj toliko pričali. Jeste, ali mnogo više crpimo inspiracije od muzičara nego od dizajnera. Meni su mnogo dosadni, mislim i jesu, jer su vjerojatno stručni, dosadni to dokumentarci kao onaj abstract na Netflixu, kao nego kad gledaš ono neki bend, mislim, i to kao usponi i padovi, jer tu mnogo više tih oscilacija valjda ima, pa ti je to, znaš, Srbija, ovo, pa i Srbija, naše tržište, čini mi se da nikad nije imalo ono dobru, pravu mainstream scenu, koja je stabilna u stvari, da ti kao imaš, znaš, imaš Čolu koja je velika zvezda, ali kao, znaš, napolju, nemaš ti kaži da Tom Waits nije mainstream, da Bob Dylan nije mainstream, da Beastie Boys nisu mainstream, Justin Timberlake, znaš, postoje jako puno ljudi koji su tu kao dugo prisutni i dalje furaju kvalitet, to kao svi ih slušaju. Da. Znaš, Nick Cave jeste to kao, ono, mračna, melanholična, kakav god muzika, kao, vrate, on je... Ozbiljan mainstream. To. Znaš, on dođe u Beograd i napuni 20.000 ljudi u areni, znaš, to je mainstream. Upravo to, a to je neka kao intimna muzika za koju bi, jel, po nekoj emociji mogao da pričaš, da je, ne znam. Da. Koji bi mogao da svrstaš u underground, u stvari nije. E, čini mi se od toga, znaš, i ta polarizacija 90-ih, ono, narodnjaci kao, ono, dizelaši i padavičari, kao nije bilo ništa između, a u stvari je bilo između koliko hoćeš, mislim, samo... Samo što niko nije adresirao te ljude između, znaš, jer se posmatralo crno-belo i nije bilo, zabranjeno je bilo biti ovo ili ono. Upravo to. E, nekako, znaš, taj gap se valjda kod nas, mi u stvari gde vidimo... da bi trebalo da budemo je upravo tu. Jer to jeste veliki problem kad se razgovara, sad malo ulazimo možda u taj korporativni, ono, znaš, pretvorit će se ovaj podcast u ono, kao razgovore o startupima, znaš, kao, ali jeste važno da se razume sa aspekta kulture, jer kad god sam radio u bivšim redakcijama i tako dalje, znaš, i onda sa tebi dođu ti neki klijenti, koji god da su, to nije važno, ali u zonu su, slušaj, brad, sve ovo lepo i sve ovo cool, znaš, ali mi na kraju moramo prodamo taj proizvod i ne znam, moramo da ga prodamo ono 15 miliona primjeraka mesečno, razumeš, šta god daje, znaš, da, znaš, posebno ako govorimo, ne znam, lupetamo prehrambenim proizvodima, oni moraju da ga prodaju na ono, znaš, to su fabrike cele koje proizvode samo to, znaš, i onda, sad, i onda oni plaše se da eksperimentišu sa nečime što nije suva ono komercijala, gde se, to je zapravo definicija negde kiča, da podilaziš zapravo svoj publici, da hraniš one njihove najniže strasti, jer tako dobijaš na masovnosti, i onda ta masovnost se kupuje za malu cenu, ogroman volumen i idemo, znaš. E sad, kako, znaš, ne upasti u tu zamku, s jedne strane, a s druge strane, opstati tolike godine, znaš. To je ono što je, zbog čega me i dečko car fascinant. Zato što se uvek vraćamo na to što sam malo pre rekao, vraćamo dizajnu. Da. Znaš, trudimo se da imamo uvek pismeno dobro rešenje koje neće te vređati, koje dizajnera neće da uredi, koje naše kolege neće da... Ne, mislim, iako ne gađamo samo njih, ne gađamo... Znaš, jedan od... Pitao si me za taj period, ali kao sve ukupno, jedan od najlepših poslova koje smo radili je bio za Frikom pre sad već 3 godine, redizajn onih pakovanja iz 80-ih za Sneška, Choco Moko, Rum Cocktail, Šarenka, Tiger. Je bio to Tiger, Bolero, Tigar? Tiger smo uradili. Tiger, ja znam kao Tigar, vrate, znaš kao. 6-7 komada smo. Jer bio i Bolero, ja. Bolero bio isto, ne mogu setiti. A čini mi se da je Bolero sad maču, u stvari, da je to bila ona fora da ima neku tvrdu čokoladu unutra. Tako, da, nije bitno. Uglavnom, eto,
E, hoćemo da nam vi uradite kako vi umete. Nas dvojica smo seli jedno dve nedelje, malo razmišljali, kopali po inspiraciji kako su izgledale, ono, setio sam se onih gumica mirišljivih iz osnovne škole, one Saturn bojice. Ulazili smo u ta pakovanja i oni su nam dali ta originalna i seli, potrošili neko vreme, neće ja na, ono, jedan set rešenja, drugi set rešenja, poslali im šta nam se svidelo, oni oduševljeni kao sve strava, jel bi mogli da iskombinujemo sa ovog ovo, sa ovog ono, i desi se, ono, bukvalno 50-50 podela, pola je necino rešenje, pola je moje rešenje i kao ti sladoledi su stvarno bili ono, znaš, gde smo tu videli pobedu kao sladoled od 50 kinti i zlad dobro. Da, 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 da. To, lepota je važna zato što je lepa. Znaš, pa. Koje su najčešće zamke u koje upadaju kao sad mladi dizajneri ili, ili to koji, kad govorimo o lokalnoj nekoj proizvodnji i tako dalje, kada žele da uđu i počnu da rade svoje materijale, svoje, ne znam, proizvode, kakve god, ono, koje su prve te dizajnerske zamke u koje upadaju? Pa, znaš šta, ne... Kad vidiš negde kao ali... Mislim da nije toliko problem u zamke. Ono, ajde, na nivou motiva, ne znam koliko majica sam s Nikolom Teslom vidio. Znači, jedno smo mi napravili konkurs kao dečko car i svi su slali Đokovića i Teslu. Znamo da su njih dvojica carevi kao, znaš, da, ono, kao daj nešto što nije baš na keca. Da, da. Daj nešto malo, malo drugačije. Ajde to, ali isto je jako, jako je veliki, da kažem, problem. Nas niko nije, nigde te niko ne učio preduzetništvo. Kod nas su svi preduzetnici neki, ono, kao istripovani rođeni talenti. Ne istripovani, da, nego da, kao ja to osjećam. I... danas, znaš, osim kao dizajner i poslodavac i ono, znaš, ja sam preduzetnik koji svojom firmom treba ipak nekakvu, ono, nosim neku odgovornost da ti zaposleni imaju normalne uslove, da se kao normalno ponašamo prema njima, da nisam tu, ono, neki zapovednik, što bi možda i trebalo da budem, jer kao ja sam direktor, usmerivač, da prevedemo tu, ono, reč. Mislim da je tu, znaš, kao sad ćemo mi, pa koliko tih priča, znaš, brate, sad ću ja da otvorim da pozatvaramo sve drugi. Šta ćeš da pozatvaraš, kao, brate? Mislim, znaš, to ono, jedni gazimo preko drugih, zajebi to. To je nekako, znaš, polako i uporno. I ono, talenat i rad nekako moraju da dođu, ono, taj ono, skup osobina koji mora da nosi nekakav kvalitet sa sobom je, ono, to mora se desiti. Sad, kako to neko da prepozna, ne mogu da mu savjetujem. Tu je ono i stvari obrazovanja i kućnog vaspitanja i ličnih ono, afiniteta i tako dalje. Mislim, znaš, nama je Čale bio knjigovezac u vojsci, kao je bila ono, upravnik u apoteci. Deci. Da. Znaš, idemo na letovanje, Čale ima kasetu Harisa Džinovića, Keva Hari Matahari. Kako sam ja završio Stripe Cold Quest, ne znam, ali kao stric se ložio, stric je kupo Hi-Fi, znam da sam kod strica prvi put vidio CD bio u fazonu, ne udiraš tu kao donju stranu, znaš. Ne diraj dole, ja se sećam, meni je pozdrav za Zeku, u Svoždovca, meni je Zeka koji je bio funk DJ svoje vremeno u klubu Cepelin, to je danas Taš, je li tako? Sećam se u kraju, on je meni poklonio, on je zapravo, prvo sam tad video CD ploče. CD, znači kao ploča, samo je zapravo CD ogromno ovako. To ni ne znam da je postao. Da, to je bio jedan kratak vremenski period, nešto ono, početak 90-ih, pre nego što je CD bio masovno, kao bile su CD ploče. I onda je on je to naravno, on je bio, znaš te frikove što imaju uvek sve od opreme, znaš, no? I onda je on jedan dan meni, on je držao klub za video igrice, one buvare. I onda smo mi tamo igramo Nintendo, Sega i to. I ja sam tu cepao, spavao sam tamo bukvalno. I on je jedan dan meni došao i kao dao mi CD, on je narezao meni kompilaciju funka. I tu su bili, ne znam, Afrika Bambata, George Clinton, ono što, znaš, i ja kao, daj mi on, sad ja uzimam CD, ali ja nemam CD player kod kuće, znaš, i ne znam nikoga ko ima CD player. Šta sad? Da. I kao šta sad, on sam ja imao ranac koji sam uvijek nosio sa sobom, i ja u ranac CD i idem tako, i svakih nekoliko meseci kad naletimo kod nekoga na gajbu koji ima CD, e, brate, imam ja jedan CD da pustimo da čujemo malo, ja sam se tu negde zapravo zaljubio u funk, jer nisi mogao nigde da ga čuješ, bio sam klinac, nisam mogao da odem negde da ga čujem. Ali imao sam taj jedan CD koji nisam imao gdje da pustim, znaš, i onda toliko sam retko imam priliku, da, ono, svaku pesmu sam naučio, ne na pamet, nego prilika da čujem je bila blago. Kad bi znao da sviraš, znao bi da odsviraš. Pa da, kad je to, kad bi znao da pevam, znao bi da otpevam, ali pošto ne znam ni jedno ni drugo, jebi ga, znaš. Sad, koji su neki projekti koje ste vi kao dečko, ono, vas dvojica radili,
koji nisu u vezi sa vašim brendom direktno Dečko Carom, znaš, ili sa 92-kom, kao što je recimo taj Frikom, koji su ono bili, koji su vama važni u portfolio za koje možda ljudi ne znaju da ste ih vi radili, ono. No, nemam pojma. Znači, to je ono, svaki put kad me pita kao, šta radite sad, ja kao, brate, ne znam, a znam da nemam vremena glavu da dignem. Da, da, da. I onda kao krene to nabrajanje. Ne znam, znaš, pada mi na pamet, zato što ga najviše sad viđam, recimo logo za Big shopping centre smo mi radili negde 2008-2009. kad su oni dolazili, vjerojatno s nekim biznis planom i to, i Sonja Laurenčić iz Ideje Plus me je zvala da, ono, da učestvujem. A kako sam se upoznao s njom, tako što sam u zapletu puštao muziku. Znaš, i sad kao, znaš, tvoj izbor muzike i tvoj izbor fontova negde su... Ima to veze jedno s drugim, mislim, ne znam, znaš, ne znam kako to drugačije da opišem. Ne znam, znaš šta, jako dugo sa Pepeom radimo njemu za klubove, ono, od Letnjeg Basementa do, ne znam, znaš, i Barotana, i sa Janjićem isto jako puno radimo, ne znam, i njemu za Šarlo smo radili logo. Znaš, Šarlo Pekara? Da. Mandarina, ono, ženina, isto to, isto kao jedan prepoznat brend u gradu. Radimo za jednu kozmetiku, već 10 godina prima kozmetiku. Mislim, ne znam, znaš kao, ovo nije ni reklama, ovo je samo nabranje. Pizza bar smo mi radili. Da. To isto traje već dugo. Jo, znaš, sad kad kreneš da nabrajaš, onda će se uvredi neko koga preskočiš. Što bi se neko uvredio? Znaš, puno filmova smo radili u posljednje vreme. To je recimo nešto za što smo se specijalizovali. Baš zato što je Neca iz te animacije, kao treba i špica. Recimo Urke, s kojim delimo prostor, koga znamo sa 92-ke, je filmski montažer. I eto, Marko Glušac kad je umro, otvorio se prostor, ono, otvorila se prazna soba, bukvalno da je kao neko možda uđe. Urke bio u fazonu, Beca i ja, naš još jedan drugar, smo u fazonu da hoćemo da to vi budete. I onda smo mi tu počeli sa svojim ofisom. I onda preko Urketa je to krenulo, ono, radimo za filmove. Znaš, evo sad smo radili špicu za ovu seriju Močvara koja je krenula na RTS-u. Južni vetar i serija i ovaj, kako se zove, i film i prvi i drugi deo. Sa Kiletom smo radili realnu priču, to je super film, mislim, koji se desio prošle godine. Ne znam, ono, baš puno toga. Neca radi za Filmski centar Srbije, a radimo i za Kinoteku, recimo, stalnu postavku smo radili sa Vesnom Morović i Ivanom Mangovom. U stvari, Kinoteka nam je i stalni klijent, da im radimo te neke mesečne programe i te neke servisne informacije koje treba da se dizajniraju. A radili smo i tu stalu postavku kao grafičku opremu izložbe. E sad, znaš, hajde da pričamo malo... Za Butch Cassidy smo radili majice sad. E, stvarno. Da, carski. Dopisujem se nešto sa Nikolom koji ih menadžeruje. Ja ću sad da ga zovem kad završimo. Možemo zajedno kao na speakerphone, razumeš da ga zovemo. Da. E sad, hajde da pričamo malo o dizajnu kao tako. Znaš, sad, ono što je... Mene počelo, ne mogu kažem da okupira, ali nešto da sam počeo da obraćam pažnju poslednjih godina, posebno kada posmetramo recimo tu skandinavsku, ne znam, ono, dizajn, ili kada sad, zahvaljujući Netflixu, imamo pristupe svim tim nekim dizajnerskim dokumentarcima i tako dalje, pa sad dobijaš nekakav prozor u svet dizajna za nas lajki koji ne znamo ništa, gde sad počinem da me fascinira taj smart dizajn, kao, znaš, da sad je to kao kombinacija, ono, očuvanje životne sredine, ekološki, održivog poslovanja, poslovnog modela, pa s druge strane da dizajn nekako bude nekako praktično rešenje za neke stvari. Sad to prevazilazi i onaj rudimentalan način razmišljanja o proizvodu, o dizajnu, kakav je bio pre 15-20 godina, kada nam je bilo važno samo da nešto napravimo. Znaš, sada to sve što pravimo mora da ima nekakav viši smisao. Znaš. U kom smeru se vi kao ono, brand krećete kada su te stvari u pitanju, znaš, da li imate neke ono, uzore, da li imate neke smernice, da li imate neke stvari koje su vam sad kao, ovo su nam nekakve strategije, ciljevi, ovo je nešto što moramo da ostvarimo i sad tražimo put kako to da se desi. Dosta je sve to nekako složeno. Znaš, za početak, baš smo zimu se učestvovali na nekom panelu, to kao održiva moda i šta već. Mi smo kao brand i kao proizvođač i dalje nedovoljno konkurentno veliki, ono, velikim dobavljačima. Išli smo u Tursku, recimo, po fabrikama, bili smo tamo negde u centralnoj turskoj fabrici koja radi pantalone za Zaru i Lacoste.
to ko aerodrom izgleda. Ono. Njihova proizvodnja samo za uzorke je kao proizvodnje s kojima mi radimo ovde u Srbiji. Ovaj, i ko, znaš, to su cifre koje su nama potpuno ono, nedostižne još uvek. Mislim, možda koje su kad to cifre, majke ti vrati? Pa kao, to je 1500 pantalona minimum per style. Znači, aha, to je kao ono, farmerke 1500 komada. Kako ja provam 1500 farmerke? Ne dolazimo mi do tih cifra. Da. Mislim, ne za jedan komad. Ove, jer ko ćemo da širimo portfolio? Mislim, to je... Šta znači da širimo portfolio? Pa, kao nismo samo majice. Da. Sećam se, to nam je ono anegdota, došao neki tip da kupi kao, a što nemate više ovih štosnih majica? To su valjda ove kao s nekim forama. Sve vam tu piše kao, znaš. A mi se opet ložimo da imamo te essential stvari na kojima ne piše dečko car ovoliko ko sad na meni, nego ovako malo. Da. Kao i da to bude. Ono, da nas percipiraju i kao nešto više, a ne samo... Ovaj. Tako da, znaš, sve to dok dođe do nas je već toliko neodrživo da kao... Znaš, prosto moramo kupiti velike količine, recimo, majica od pamuka od bambusa ili ne znam... To jest, ne možeš kažeš pamuk od bambusa, tekstila od koje je... Nije od pamuka, nego od bambusa. Znaš, a opet s druge strane, gde vidimo svoju odgovornost, pa da li to je ekološka smart, ovako onako je to što radimo u Srbiji, što se trudimo da imamo što manje za ostatke u plaćanju dobavljačima, znači nema ko ono, uđeš u lanac i onda kao 90 dana rok plaćanja, kao brate. Da, ono, da. Znaš, sa korporacijama koji ima ono milionske, milijardske obrte ti kao sad mali tu ono, ne znam šta ćeš. Tako da, taj pošten odnos prema zaposlenima, prema dobavljačima, to je negde gde mi za sad kao ovoliki možemo da pričamo o nekoj održivosti, smart dizajnu, podršci i kao nekoj svoje odgovornosti. Jer smart u stvari znači jel, da vučeš neku odgovornost sa sobom. To bar tako doživljam. Mislim, znaš, to je ono ko kad odeš u Ikeu, meni je Ikea fascinacija na nivou toga da kao koliki je ono sistem. U svakom smislu, da li kupao preko sajta, išao, tražio preko sajta ili išao kod njih u radnju, pa kako prolaziš, pa gde šta, pa kako ti nude ono da potrošiš još 100 kinti, 500 kinti na glupost, ali kao dođeš i svaki mental zna da složi, ono, imaš tačan broj tiplova, šrafova, kao, to ne znam. Znaš, to je, mislim, ono, primer glomaznog, ozbiljnog sistema u kojem je pa svaka sitnica dizajnirana bukvalno do besmisla. Je. Da, e, sad kako to rade, ne znam, H&M i Zara, gde kao ono, ideš velikim gradovima i u svim high streetovima gde su najskuplji kvadrati, oni, brate, prodaju stvari koje su po našoj nabavnoj ceni. Mislim, znaš, to je ono što mi uopšte volio bi, to što ti kažeš kao tražio si majice, treba da vidiš naš shit za svaku majicu, koliko čega, kako, gde, šta stoji, znači to je ono ozbiljna, za ovu majicu to je jedna tabela od ono, ne znam, 20 redova, kao, gde, šta, kako, duksevi tek, mislim, kapuljača, ziper, ovamo nam. I kao, brate, samo kad bi video jedan taj shit, ono, H&M-a koje oni pošalju ovaj, proizvođaču, a ono što me tek zanima je kao svaki taj artikal, ono, tiraž. Brate. Jer ne, ja ne znam, ono, prosto mi je... to sigurno mora da ide na neke sumanuto velike cifre da bi bilo isplativo. Da, to je vratno za okruživanje na petoj decimali ili šta već. Gde se tačno zna ko je, gde je, šta, ono. Ko ti je od brendova onda kad govorimo sad kad smo već počeli da pominjamo te velike međunarodne brendove, ovo ono, ali kao koji su ti neki brendovi, ne mogu da kažem na koje svi ugledate, znaš, ali koji su tebi lično gotivni, znaš, koje pratimo ono godinama unazad, znaš, koji su uspeli s jedne strane, i o tome smo malo pričali prošli put kad smo se videli, s jedne strane su i dalje respekt u undergroundu, ali su psuvi mainstream i svaka budala ih nosi, znaš, kao što je recimo Vans, na primer, kao što je, ne znam, Carhartt ili tako neki brendovi koji su ono, jebote, nekako su uspeli da budu jedno i drugo i samim tim postoje kao da, ono, nekakvi nosioci ono, brendova već decenijama unazad. Pa, da, eto, baš to Vans, baš sam skoro razmišljao o tome. Gledao sam neki intervju sa Farelom koji je u fazonu kao, pa dobro, kao koja ti je omiljena patika, pa kao Vans. Iako je ono, endorser ili šta već za Adidas na nekom sumanutom nivou, da, to kao kupiš Farel patike, malo se jeftinije od Yeezy, kao mislim. Znaš. I onda on najotvorenije kaže kao Vans, brate, jer je to ta klasičan neki format. Nama je sigurno Carhartt, jer sećam se i neke, ono, kad sam kod klinac radio nekakav popis stanovništva ono, u opštini Novi Beograd i kao zaradio sam neku kintu, tada je Madness bio u skrcu isto.
koji im kupim diskove i ulazim i kupujem Carhartt Dux i Carhartt Farmerke, jer to sam sanjao, ono, da. I taj Dux i dalje čuvam. Nemam sve dečko car majica, ali taj Dux imam. I to smo i Neca ja nosili, ono, na smenu, bukvalno, maslinasto zeleni s narandžastim ispisom. Ovaj, Carhartt definitivno, lično sam se dosta orijentisao na ove neke aktivne stvari, jer gledam da sam, ono, skijanju sam se vratio sad posljednjih par godina i klinci kad su porasli, nekako smo ušli i užasno me sve te aktivne, ono, i Gore-Tex i Merino Vuna i ostale, ono, gluposti, tu ima brenda oko koje ćeš. Mislim, i to je možda sad negde, gledao sam da je Arc'teryx sarađivo sa stao s Louis Vuittonom ili Svetemens, nešto su napravili, sad čovje Bože, mislim, nisam sklon lakom prihvatanju tih trendova, vrlo sam konzervativan po tom pitanju, znači sve to što se dešava, ono, da je naopako, ono, ja doživljam kao carevo novo delo, znaš, kao Off-White maska sad, kao 70 evra, ma daj, brate, kao, znaš, ali to je vjerojatno za ekipu koja mora da piše tu da je dao 70 evra za to. Da. To nije, dečko, te vrednosti mi ne gajimo, prosto ni lično, ni ne bi volao ni u svoj brend, ono. A kako fenomenološki, recimo, posmetraš baš, eto, taj trend, recimo, tog Off-White-a, Suprema i tako dalje, svega ovoga što je sada, znaš, kao, ono, talas jedan među tom nekom Gen Z generacijom, nazovimo prvenstveno, ovaj, gde imaš te basnoslovne sume novca za nekakve totalno casual stvari, što bi rekao jedan prijatelj, kaže, najudobnije se osjećam u običnoj beloj majici od 100 eura. Znaš, kao, kako kulturološki objašnjaš taj fenomen i kao, sigurno ga posmetraš sa strane i ufazno si... Naravno, izlazio mi je, recimo, sajt, jedno vreme me gađao na Instagramu, kao, pravimo ti savršenu majicu, ukucaš nam koliki si, šta si, koliko imaš godina, 70 eura sam je platio i sad spavam u njoj. Da. Zato što apsolutno nema nikakve bitne razlike između nje i ove koje mi proizvodimo, ono, i u Železniku i u Ivojnici. Apsolutno nikakve razlike nema. Da. Ono, mislim, jeste bolji pamuk, ali nije 70 eura. Sećam se, sa ženom sam bio u Njujorku i kao neka ono patikarnica, ja, sneaker store, da. Ja zovem patikarnice, kao Kain Supreme i Louis Vuitton. Kao, znači, samo na onom patternu imaš kao Louis Vuitton, soma i po dolara. Kao, taj, brate, mislim da je to samo stvar toga, znaš, koliko su sportisti plaćeni. Ne. Koliko oni sumanuto zarađuju, čime se oni, ono, šepure. Znaš, imaš to Virgil Abloh, koji je sad kao, ono, najpoznatiji dizajner trenutno u svetu već poslednjih koliko godina. Ima to veze s tim Black Lives Matter, ja mislim, znaš. Ne. I to je negdje, to je ta kultura, ono, mislim da i ova sredina isto vrlo bliska tome da jako dugo nemaš i onda odjednom imaš puno i onda kao, brate, gle sad. Da, to je to, znaš, kaže, kad sirotinja zaradi pare, pa ne zna na što da potroši, šta mu pre treba, znaš, to je. Pa, znaš, i onda ti bude samo frka, jevi ga, znaš, da ćeš da potrošiš taj novac dok ne smisliš za šta ti je i kao, znaš, i onda ti te lova više stres nego sreća. Na. Pa da, mislim da je to opet stvar kulture, znaš, koliko god ti imao, znaš, tu je negde i ono kako ti trošiš. Da. Baš sam skoro čitao nekakav, ono, članak na temu toga kako Elon Musk došao sad u Berlin da priča o tome kako otvara svoju fabriku automobila, gde su oni u fazonu, brate, znaš, kako sad ti, znaš, došli jedno krajnje konzervativno društvo koje počiva na ono jedno te isto, da. Ono, vekovima, godinama i kao, znaš, najjači su u industriji, sve, i sad si ti došao nama ovde da prodaješ priču, da praviš kola, kao, brate, čekaj malo, stani malo. Ja sam više u tom fazonu nego to, kao, sad smo mi super staro i odjednom smo, kao, ono. E sad, vidiš, to je fascinantno, to smo pominjali negde na početku razgovora, a sad si ti pomenuo ponovo, ovaj, i sad, znam da ne postoji prava receptura, znaš, govoriti sad o načinu na koji se kulturološki nešto spaja ili nekakvim umetničkim, razumeš, postupcima je malo nezahvalno, ali hajde da probamo nekako da uđemo u suštinu onoga što mislim da je strašno važno, posebno za mainstream kod nas, posebno za mainstream muziku takođe, to je sad recimo vrlo važno za njih. Te rekao si, spajanje tog globalnog mainstreama, dakle, spajanje tih nekakvih kulturnih tačaka identiteta koje su ono internacionalne i svođenje njih na lokalni manir. Znači, svođenje njih tako da bude lokalno relevantno. Znaš, kako uzme, ne znam, kao što sad recimo muzičari, ono, trap je masovni, ono, pa onda sad uzmu treperi i sad ga sa lokalnim motivima, na tekstovima na srpskom jeziku, sa, znaš, ne znam, trilerima na vokalima da zvuče narodnjak. Znaš, opet dobijaju nekakav proizvod koji ovde održava nekakav nivo kvaliteta, ali jeste mainstream de facto, kao vidoči gledno je da je to sad preuzelo tržište, preplavilo ga na mnogo načina. Znaš.
na mnogo nivoa. S tim da tu naravno dijaspora igra veliku ulogu, ali to je posebna priča. Jasno. Ovaj, kako sad u svetu dizajna, na primjer, to izgleda kada je Srbija u pitanju? Znaš, kako izgleda vaše prevođenje i gde su vam opasnosti? Znaš, kao, da li vam se nekada desilo, ok, ovo je nama cool, ali onda bude previše zatvoreno? Da, sigurno. Mislim, znaš, mi napravimo, dizajniramo kolekciju i onda imamo svoje neke favorite i budemo fazonova, će bude strava, to se ne prodaje. A ide nešto što nam nije baš bilo kao ono u planu ili ga nismo videli kao potencijalni hit, da tako kažem. Šta vas je recimo iznenadilo prijatno od artikala, šta vas je ono neočekivano malo se prodalo, znaš? O, ne znam. Evo, na primjer... Koji vam je najprodavaniji artikal? Svaki brend ima svoj najprodavaniji artikal. Ovo majica s pobednikom. Da. Da, pobednik, definitivno. To, taj amfas koji smo radili, čak smo ga i viđali na jako puno nekih rešenja koje su loše reinterpretirala, to jest, da, loše interpretirala to što smo mi radili. Bilo je ista ilustracija, neko je maznova i bio neki turnir za boks, gde su samo stavili ovako kao pobednik u dve bokserske rukavice. I kao, znaš, to valjda kad uđeš u bootleg scenu je ono negde dokaz toga koliko si porastao, čini se. Pa nismo se bavili time sad kao ono, ovaj, da nekog tužimo ili ne znam, znaš, bez veze. Ali onda napravimo recimo šorceve koji su strava i nekako idu mnogo sporije. Znaš, tu polo majice, na primjer, ne znam, uopšte nismo izvali zašto se nisu toliko prodavale, ali uporno ih radimo i verujemo da će da ono... Da. Treba biti uporan. Znaš, sa polo majicama je možda malo drugačija stvar, zato što one već po sebi mislim da vuku malo konzervativniju publiku, jeste, koja je ono verna određenim brendovima. I nemaš prostor za štos. Da, nemaš. To, nemaš. To je kao... Ne praviš štosne majice. Da. Da, znaš, ta ekipa koja kupuje polo, naš uzmu, ne znam, od Fred Perija, ne znam, pa Lacoste, da, kao, jest. Ako imaju lovu, kupe to, ako nemaju lovu, ne kupuju ništa. Pa da. Znači, sad kako... Ili u Springfieldu, ono, 6 za 3 soma dinđe. Znači, kao, da, i sad kako ulaziš na to tržište, znaš, kako se tu pojaviš? Pa, valjda polako i, ono, uporno. Jel imate neke planove što se tiče barem tržišta sa tog aspekta, kao, volili bismo da uđemo na ovo tržište, ali je mnogo zajebano? Pa veliko je streetwear tržište. Znaš, kao što smo mi nešto u Beogradu, tako sigurno neko imaju Kelnu i u Beču i u Bristolu i u Londonu. Aha. Samo su mnogo veći. Ono što sam čitao i što znam da se dešava s to većim brendovima je da ti ulećeš u nekakva partnerstva, imaš neke investitore, fondove i ono, ulećeš dalje. Mislim, ti kad odeš recimo po inostranstvu, po tržnim centrima, po outletima, tu su sve isti brendovi koji su i ovde. I ja verujem da, mislim, to više nisu samo modne kompanije, to su ono korporacije koje se bave nekretninama, očigledno. Da. Ne znam mnogo o tome, nisam čitao, možda će mi se neko smejati kao što ovaj lupeta, ali činjenica da je to tako. Svaki tržni centar ima isti, ono, 90% isti spisak stvari i ovde i u Filahu. Mislim... Da, ali viš, ali to se nije desilo samo sa modnom industrijom, to se desilo manje više sa bilo kakvom industrijom kulture. Ono, sad, nekada je bilo, recimo, muzički festivali. Znaš, ranije je bilo, odeš na Siget, odeš na, ne znam, Roskilde, odeš na Pokelpop, odeš na ovaj, na onaj, i svaki festival potpuno drugačiji line-up i ono, moraš posebno se spremaš za svaki od njih. Sada, manje više ti je na svim evropskim festivalima i svetskim, kao manje više isti line-up. Pa da, ti imaš agenciju koja ima svoj, ono, ruster kao izvođače, ja ti biraj, ono, zaokruži, koliko imaš kinte... Samo zaokružuješ za odnosno pa pare. I onda tu imaš kao DJ-eve koji zarađuju sumano, to je, ono, cifre. Mi smo jedno vreme čak radili nekakav ono booking. Neca se bavio, dovodio dubstep DJ-eve, ono, Alex Barka smo bookirali 2006. iz Jazzanove. Znaš, radili smo i pre Giles Petersona. Bavili smo se i time, mislim. Tako da, samo iz razloga što smo hteli da nekako, i to je bio, više, to je negde boostovalo naš brend. Te vrednosti koje smo kroz ovo i ono što smo radili u stvari objedinjavali u jedno. Ove, da, tako bili ste da... prisutni na više tih frontova kulture, ali znaš šta, sad kad si već pomenuo šta mi je fascinantno, pomenuo si Gilesa Petersona, mislim da je sa Gilesom Petersonom to otprilike krenulo, sad 92-ka kada je njega furala i to, kada je ono, bilo nešto Serbia Sounds Global, ili šta su bile te neke kompilacije. Mi nismo, ali nije to sad slušaj samo sa nama, ali mislim da je sa mnogim brendom, sa mnogim zemljama zapravo u svetu ista stvar, da nekako sami bežimo od sobstvenog identiteta i onoga što je ovde lokalno i čekamo da neko drugi to prepozna. Da.
da bismo onda mi prihvatili. I to moj komunikaciji sa gro nekih redakcija ili sam komunicirao bio fazonu, ne, nemoj da pokušavaš da budeš kao naš nekakav Amer ili ova ili ona i nemoj, brate, da pokušaš, znaš, ne treba mi tekst, ne znamo, Kanye Westu. Znaš, koga zanima Kanye Westa je već pročitao, Kanye Westu na engleskom, naravno. Tvoj prevod na srpskom i ne znači ništa, ali da napiši nešto o nekom lokalnom bendu, ali onda kada već, kada dođemo da lokalno, i onda se tu već sužava strašno krug ljudi koji može da kaže nešto suvislo na tu temu. To je ovo što si mi pitao malo pre, znaš, i mi negde kroz ovo što radimo potpadamo pod nekakav obrazac nekog streetwera, koji je opet krenuo možda iz neke ono college te apparel, da kažem, ono, konfekcije. Ti moraš da si ipak u nekakvom obrascu nekih osobina koje moraš da ispoštuješ i da onda kad i to nekako, ili da to provedemo ovako, moraš da masteruješ pravila i da ih onda oblikuješ po sebi. Da ih onda kršiš, da onda širiš, pomeraš granice i tako dalje. Znači, ono, ćeš kupiš našu belu majicu. Mora bude dobra bela majica, pre svega. Pa sad, ali će da bude ono sa žutim slojima ili ne znam čime, to je druga stvar. Tako je nekako, znaš, ono što sam, što, šta mi se, imaš to nešto što, ono da citiram, to sam čuo od Mirka Ilića, a i od Gorana Bregovića, znači to su i jedan i drugi ljudi koji su ovih prostora, koji su daleko, ono, probili sve moguće granice, kao ili napraviš nešto što liči na nešto, ili napraviš nešto što ne liči ni na šta, kao, mislim. Sad, šta je od ta dva uspešan model, kao, znaš? Ili Janjić, znaš, sam jednom pričao s njim, kaže, je, znaš, ono, dobar DJ je onaj koji ti pusti stvar koju si čuo milion puta i čuješ je na jedan novi način, mislim, nekako... Dvosmerna je ulica na neki način, mora da pogodiš i tajming, moraš da pogodiš ono, znaš, šta pa je moraš bilo prešli, da posle. Budeš svestan toga gde si i u kom si vremenu, valjda je to, znaš, šta je neki... E, ali vidiš, ali s druge strane, bez obzira gde si i u kom si vremenu, ako bi se u potpunosti prilagođavao tome, onda bi podilazio zapravo publici. Znaš, ti sad treba na neki način da držiš ipak neki nivo, uprkos tome što se nalaziš tu gde se nalaziš i kao znaš kakvi su, ono, kakav je ekosistem u kojem živiš i znaš šta bi trebalo da uradiš ako želiš da zgrneš ne znam koju lovu, ali kao ipak neću to. Znaš, gde se nalazi taj balans, kao okej, do ove tačke ga prihvatamo, ali odavde ipak mi guramo svoje... Either you're a leader or a follower. Pa da, to. Ovi, ne, nije to. Pa možda to što si spomenuo, zgrtanje love. Šta znači to? Znaš, šta radiš s parama? I kad ih imaš previše. Mislim, valjda je poenta i kako ih trošiš, kako nalaziš u balans između toga koliko zarađuješ i koliko trošiš i na što trošiš. Kako taj život, ono... Šta sad, kao, znaš, 50.000, ono... skrkam za auto, kao, koji će sledeće godine da vredi 40, za dve godine će vredi 25. Sumanuto. Nekako, znaš, to nametanje luksuza, to tih nekih vrednosti, taj ono, znaš, ta neka, to recimo u hi-fi-u posmatram, kako imaš koordinatni sistem da imaš cenu i kvalitet. I kao, znaš, kreće kvalitet ovamo, ali cena kreće da skače nenormalno, a kvalitet se ne pomera više toliko mnogo koliko cena odlazi negde u nebese. Nekako ja gledam da taj gap u svakom smislu smanjimo, da to kao, i baš, znaš, tako recimo vrednujemo i svoje usluge i svoju, kako se zove, i svoje proizvode. Ne treba da ih platiš više nego što, ne treba ti uzmemo dinar više nego što to vredi. I mislim da na osnovu toga ljudi onda to kasnije krenu i više da vrednuje. Tu onda dobiješ neku vrednost koja nije samo materijalna i onda ti se ljudi vraćaju i onda poenta da imaš konstantno. Znači, nije poenta kupiš kola od 50.000, 100.000, 200.000 i da nemaš da ih održavaš. To je besmisleno. E, a s druge strane... A to se vrlo često, to su te zamke u koje ljudi upadaju pri brzom zgrtanju love. E sad, a kako vaši životi napreduju, kako vi ono, znaš, odrastate, sazrevate, znaš, kako se životne okolnosti menjaju, kako to utiče zapravo sad na vaše kolekcije, na konfekciju, na vaš dizajn, na te stvari, znaš, kao da li se zapravo, ne znam, počeli da uvodite stvari za decu onda kad si ti, znaš, kao dobio svoju decu, razumiješ, ili je to bila ideja koja je postojala ranije, znaš, kako sad taj odnos, simbioza kao privatnog života i poslovnog života utiče na, ono, proizvodnju, da, u stvari to širenje portfolio o kojem smo pričali. Uvijek se neko dešavalo po nekim ličnim afinitetima.
mnogo smo manje kalkulisali nego što smo to nekako, što možda nije dobro, to, ali opet kod nas se nije pokazalo kao pogrešno u poslovanju. Znaš. Imao sam Carhartt novčanik koji mi se raspao jako brzo. Sam bio u fazonu, vidi ga, znaš, kao, znam da kupiš Carhartt i to traje, meni ovaj se raspao posle 3 meseca. I onda sam sa Asosa naručio neki za ono 8 funti bez veze i zalepio dečko car nalepnicu. Na njega je bio u fazonu, budalo što ne napraviš dečko car novčanik. I onda smo otišli u manual u Novi Sad i evo s njima radimo već 5-6 godina. Tako isto bilo, ali deče stvari pravimo mnogo duže. I pre nego što sam ja dobio decu, ali recimo radili smo majice za trudnice. Kad su nam drugarice zatrudnile, pa kao, znaš, one su to pokupovale, pa se to posle jednu seriju smo radili, ali onda je jedna drugo je ostavljala kako ova za trudnik, pa su ih nosile dalje. Naprimjer, znaš, onda smo krenuli radimo čarape, veš. Otprilike tako. Pa onda smo, da, u stvari, kako vidimo to svoje poslanje, imamo te police na kojima se nalazi majica. I bukvalno, ona, znaš, kao menadžer kad igraš. Znaš, ova pada, pa ti boostuje tamo nešto, pa kao, znaš, tu je i neka kinta optica, to je sve na računu, to je sve nekako management toga. Kao ta polica s majica nam je kao jedna Excel tabela, znaš, kao od žute do plave, od XL, od ono, XS do 3XL, kao. I gledaš da ta polica konstantno zdravo raste i pada, eto, to je negde kao malo postalo... Ali i dalje nam to ne diriguje skroz dizajn. To nas uči tome šta bolje ide, šta manje ide, gde ne treba da se zarobljavamo, jer kao to vođenje lagera u stvari je ono isto jedna od zamki u koje možeš da upadneš, pa onda skapiraš da žute majice sporije idu od belih, recimo naš bele majice su definitivno najprodavanije, a nikad možda ne bi rekao. Da. Beli i crne, bele i crne tege, to uvek ide. Mislim, to, znaš. Tako da ono, ima kalkulisanja, ali gledamo da u tom kalkulisanju sve bude kako treba. Mislim. Kako izgleda to zarobljavanje u lageru? Šta to znači uopšte? Mislim, kao, znaš, koliko imate, ne znam, stvari koje niste nikad prodali, koje tako stoje, znaš, i više nisu ni u opticaju, ni ništa, ono. Pa to onda ide na rasprodaje, mislim, to je... Ali imate gomilu tih stvari? Pa i nema toliko. Da. I dalje mi imamo male tiraže i dalje nekako... što nam opet pravi, ti mali tiraže nam prave problem u stvari u nekoj nabavnoj ceni. Znaš. Tako da, ali, znaš, evo, prošle godine smo sa brendom Turbo Color iz Poljske, koji je vrlo blizak nama, njihov vlasnik je neki, ono, grafiti crtač, ono, prodavali su i mnogo su veći, i po Nemačkoj, vamo, namo, i u Rusiji su bili, u Poljskoj su jako aktivni, oni su nam radili neke jakne, kao kolaboracije s njima, kasnili su, vrate, umjesto u julu da ih isporučili su ih u decembru. Yeah. Tako da, nekako, znaš, ali prodaš to, mislim. Sad smo uradili još jednu turu jer su dobro išle, pa kao, ona, bit će ih pono, bit će ih još. Znaš, sad kad posmatraš, da li imaš trenutke, da li imate, ono, neca i ti trenutke, kao posmatrate sebe, sedite, ne znam, pijete pivo, šta god, razumeš? I kao, znači, ste posmatrate, ono, nazad 20 godina, kao taj minuli rad, i da imate taj neki, kao, wow, efekat puta koji je pređen, i kao koji ostavlja na utisak na vas, znaš, da li kao je moguće da se sve ovo desilo umeđu vremenu, znaš, kakav odnos imate prema tom pređenom putu i kao da li vam on ono, osvetljava negde kao šta bi to bilo to što gde bismo mogli da odemo dalje. Što bi rekao naš brat, čiji je ovo život? Čiji je ovo život, da. Moj nije kao, ali ne znam čiji je, znaš, ne znam kakav odnos prema njemu da imam. Znaš. Pa, milion puta smo pričali na tu temu, znaš, sve to što smo napravili gledamo kao neki entitet sa strane. Znaš, prosto to mora da se neguje, to nismo nas dvojica, to staje, znaš, ego, sujeta, ovamo, namo, to je, otkud znam, mislim, nismo se suštinski mnogo promenili, to je to ono što mi se čini. Iako se mnogo, baš smo pričali, znaš, koliko smo pričali o tom periodu od 97. do 2002. na primjer, a onda smo 2002. do 2011. 12. to samo pretrčali, sad govorim ti, a onda kad premotavam neke stvari, kao sad imam 40, tad sam imao 22, nisam se suštinski, neka osjećanja i neke vrednosti se nisu bitno poljuljale, promenile, a non stop se menjaš, non stop se te nešto šejpuje, non stop te nešto vrti, okreće, vraća nazad, levo, desno. Kao misliš, nijanse su zapravo bile te koje su se menjale vremenom, koje su onda kroz ogromne količine vremena zapravo pokazale da se desila velika promena, da se desila velika razlika. Da. Pa nekako, znaš,
Pa nemam pojma. Baš ne znam, da li to opet vaspitanje, da li to da. Ono karakter, da li ono socijalna inteligencija, jer kao, znaš, ono, ja mogu se pohvaliti da mi pauk nikad nije odneo auto. Ne, a, to je, brate, ono, dobro, znaš, ono, znaš, meni jeste. Pa ne, eto, na primjer. Da. Da li to neka, ono, esencijalno, ono, doživljavanje sebe, znaš. Znaš. Nemam pojma. Odgovoran. Pa onda tako i toga što si uradio. Ko je od vas dvojica odgovoran u poslu, ono? Obojica. Ko je pedantan, ko je, znaš, Neca je pedantan, ja sam aljkav. Ali opet ja sam stariji pa sam uvijek nekako morao da idem da krčim put. A onda Neca samo kao ajde, znaš. A s druge strane on recimo, sad nas je posao tako podelio da sam ja više tu neki direktor, menadžer, PR, šta već, a on više sedi i crta. I onda sad je ono nivo kreative koji se deliveruje više na Necinoj strani, a moj je deo, što ne znači da se on zbog toga nije ovde pojavio, nego ono, stvarno je splet okolnosti bio takav da nije mogao. Ali opet, da je drugačije podala, vjerojatno bi on našao način da dođe. Koji su lokalni brendovi, neki koji se sad pojavljuju, ovaj, a koji su ti, kao, koji su ti gotivni, i zvonu si kao, evo, to ovi ljudi znaju šta radi, imaju dobar dizajn, znaš, kao koji bi možda preporučio, koji bi možda lično ti nosio? Znaš, jer sad je to tržište mnogo veće nego što je bilo ranije. Jeste. Znaš, imam utisak da malo, pa, znaš, posebno na Instagramu kad vidim, svako malo neko ima neki svoj brend. Jeste, ima ih jako puno. Ne znam, Over iz Novog Sada, oni isto, znaš, i njima je to negde side projekat jer se bave to kao web dizajnom, razvojem aplikacije i šta već. Ali Marko Purać je ono fantastičan crtač i dizajner i ono, nekako su i oni pokrenuli to svoje. Znaš, Vani sa Zla je isto jako dugo tu. Ne znam, Guga Džina sa ovim dečijim stvarima, sad se isto pojavilo malo. Ovo je isto neki brend koji je pokrenula deve kako radi kozmetik, ono, liniju kozmetike, a dizajnirala je sve naša drugarica, ono, Aleksandra Perović, Štroksi. Uff, a znaš šta je isto, ono, jako, koliko dugo postoje Legend i, ne znam, ono, Jagger. Jagger postoji dalje, ja ne znam. Pa ne, u nekoj minimalnoj formi. Oni su, recimo, baš sam pričao sa devikom, oni su upali, sad to je priča koju mi je ona ispričala, da li tačno ne znam, ali oni su upali u tu zamku da su ušli u tržne centre i kao po, ono, odjednom skočili s nekim ono, tiražima i kao i nisu mogli to da izdrže. Vjerojatno ih je taj lager progutao. Da. Znači, nama su isto nudili kao u tržni centar da uđemo u jedan, pa kao, ali da potpišete i ovaj drugi što otvaramo za 2 godine da uđete i tamo da uzmete još veći lokal. Kad smo stavili na papir, kao, ma beži bre. Znači, ne možemo mi to da podnesemo. Nije to nije liga u kojoj mi igramo. Da, a koliko dobro poznate svoju publiku u kontekstu, ono, ok, ovo nije realan broj ovakvih stvari koji može da se proda, kao ovo jeste, znaš, da li se ta publika vremenom povećava? Povećava se. Povećava se, da. Povećava se, ali recimo, ne, ono, tiraž po majici zadržavamo isti, ali uvodimo veći broj printova, na primjer, veći broj proizvoda. I onda, tokom sezone, kako nešto ide, mi ga uradimo ponovo ili nešto samo promenimo da bi... Jer to, znaš, kao limited edition kod nas, to ne postoji, jer nam je skoro sve nam je limited edition. I ako ga ponovimo, retko ga radimo, sem recimo Beograd kolekciju ovih reka koje smo radili. To si me pitao kako ostati kao relevantan lokalno i prevesti taj neki jezik. Ušli smo, u stvari 2013. nazovu iz Beo izloga, kao ajde da prodajemo vaše majice. Ali znaš, kao ovdje dolaze ono, Nemci u sandalama i čarapama i kao će da piše Beograd na tom. I mi uradimo seriju Beograd majica i dođemo i kao, mislim da nam je tad majica bila 1600 ili 1800 dinara. Jo, kao pa vi znate da kao naša najskuplja ovde, ne znam, 1100, kao vaše su i naše kreme se prodaju kao najskuplje. Na neku foru. I onda smo došli na ideju kao da uradimo i ostale gradove. Recimo za Zaječarsko pivo smo radili 2015. baš to kao neki februar, otišli u Zaječar, kao aj napravite nešto na temu kao Zaječara, kao ovde vam je gitarijada, ono neka livada, duo vetar, ono, nema travčice, nema lista, nema ništa, kao, pa smo uspeli i to, recimo, ali da, mislim da nije bilo Zaječarskog piva, ne bismo uspeli da prodamo tih Zaječar majica toliko. E, onda imaš i Kragujevac, i Bor, i Kraljevo, i Valjevo, i Užice, koliko gradova ima, kao šta radimo, brate, kako sad uradiš za svaku po majicu i onda dođemo na ideju da napravimo reke. Aha. Srbiji da time povežemo i napravili smo seriju majica, ono, samo gotivne kombinacije boja, slova i tekstila i svaki ispis je posebno dizajniran.
Ove, i to se ono super pokazalo, sad ćemo da uradimo još i neke ono manje i imamo još par nekih šta su kako nam je jedna od stvari da nam je potvrdila da smo na dobrom putu. Išli smo na neki retail sajam u Berlin i kao dolazimo na štand Sandqvista, to je neki švedski brend koji radi samo to kožne torbe, novčanike, ne znam šta, i sad je tu jedan ono, kako zamišljaš, nordica, znaš, brada, kapa, naočare, riđi. I kao razmenjujemo kataloge i gledamo naš katalog, gledamo mi njegov katalog potpuno isti. Ovde je neka švedska, a ovde je Tara, taj katalog smo slikali na Tari. Samo kod nas, ono, Mladen Sovilj i Sara Andrejević su nam tad bili modeli, stoje na naslovnoj strani, kod njih nema ništa. I kao, vrat, to izgleda isto. Bukvalno, ono, čak i papir sličan, isti format, isti beli paspartu, ono, smeli smo se, kao, je li moguće? I kao, znači, Srbija može cool da izgleda. Ne mora to neminovno da bude nekako soc i bez veze i kao, ne znam šta, može to da izgleda dobro, samo treba jedne nove vizure da se ovaj, fotografiše, dizajnira i tako. A koliko je važno kretati se baš po tim sajmovima, po tim festivalima? Koliko ste vi ono u tom pogledu aktivni i kao koliko je važno biti deo tog nekog ono međunarodnog industrijskog procesa, ono trendova i tako dalje? Jer kao koliko ste u trenutku kad ste to počeli da radite, ono skočili u odnosu na period kad ste bili samo ono neka autohtona vrsta ovde u Srbiji, znaš? To je vid edukacije, znaš, u Tursku smo recimo išli da ono, to što sam ti pričao, pa smo i proizvodili neke stvari, malo smo prošli kao ono, bosi po trnju s jedne strane, a s druge strane je to škola, znaš, iz toga učiš, ono, mora i da se padne, ono, iz toga se u stvari više toga izlači. I recimo, 92-ka nas je 2004. poslala, obišli smo MTV, Channel 4, Sky i BBC, ovaj, išli smo na neku obuku za TV grafiku, jer se tad uvodio onaj Kajron dole na gostima. I kao, ja sam posle toga u Londonu išao još 10 puta samo to, koncerti, ploče, izložbe, upoznavanje s ljudima, jer to je hrana za profesionalca u tebi, u stvari. I tako isto i sajmovi. Znaš, ne više na nivou inspiracije, kao da vidim šta će, jer kao u januaru prezentuju sledeću zimu, kao da vidiš koje su boje, motivi i tako dalje. Jer i to vrlo negde sve, ono, znaš, to mi Bugi pričao, što je, znaš, kada radi za Nike, kaže, pa brate, tamo kreativni direktor je ono blue collar orta, kaže, nije to neki dizajner, ne, to je, brate, Excel tabela i Excel ti izbaci da li će sledeće sezone bude tirkiz ili maslinasto zelena, nema tu kao da tu arta je. I onda gledaš da malo izvučeš iz toga, ono, kako da naučiš i da posluješ i da predviđaš stvari i tako dalje. I da ostaneš relevantan. Da nađeš balans. Da li si imao neko iskustvo na tim međunarodnim sajmovima s kojeg si se vratio i bio u fazonu ovo, brate? Znaš, da li si imao taj wow efekat nekada koji ti je baš radikalno ili značajno promenio pogled na sopstveni dizajn ili ono, ili poslovni model? Pa eto, taj susret sa Sandqvistom i upoznavanje tako nekih brendova za koje nisam znao. To je to otprilike. I to viđenje gde smo mi u stvari, znaš, da li naš dizajn valja ili ne valja, da li naši proizvodi valjaju ili ne valjaju, to je to. Da, e sad, kako se probiti na to tržište, ne znam. U stvari, kako zamišljam je da imam nekog dobrog agenta koji će za to da se bori, kao da je njegov. Mislim, jer mi imamo možda i malo romantizovanu tu, kako bih rekao, vrednost, a to je da smo to nas dvojica, da smo nas dvojica ipak ljudi odavde, ali opet, znaš, Carhartt je prezime čoveka koji je osnovao Carhartt u Americi 1800 i 1900 i neki. Da. I to je tradicija. Oni su u Evropu i u streetwear ušli tek 90-ih. U Americi su i dalje workwear. Da. Work in progress je evropski. To je ono sa mržnjom, te ovaj crnac nosi Carhartt kapuce. Ono, oni su, to im je, imaš u katalogu njihovom, piše da je to bio kao ono, jedna od glavnih stvari kako su oni ušli na evropsko tržište. Da, i sad ima gomila tih nekih brendova koji su počeli kao radnička odeća, koji su posle ušli kroz kulturu mainstream, ono, ne znam, od Dickies-a, pa ne znam šta je sve tu bilo u svetu panka toga puno, pa ima, da, i tako, znaš, dalje. Da, imaš i te priče oko znaš, gangster rapa i zatvora i ostalih stvari. Sve to je išlo jedno sa drugim, čini mi se. Da. Nemam pojma. Kakve su mogućnosti, recimo, eto, kad već govorimo o tome, da neki lokalni brendovi koji su de facto cool, koji jako dugo traju, gde vi imate sad i znanje, i iskustvo, i poslovni model, i znaš, ono, svašta nešto, i bili ste po tim međunarodnim sajmovima, vjerojatno stvarili tonu kontakata i ko zna šta sve, kao da dečko car sad, znaš, proba da se mrdne van granica Srbije, znaš, da postane na nekom nivou, na neki način, naš međunarodni brend. Znaš, da li vi prodajete sad van dijaspore, da li se dečko car prodaje negde?
Da li ste im probali da imate recimo tu kolaboraciju, saradnju, kao sa ne znam, ovim brendom iz Berlina, pa kao da imamo ono zajedničke neke kolekcije ili šta ti ja znam. Sad lupetam, ali nemam pojma. Da, štand britanske firme koja je na štandu imala Starter i Mitchell & Ness. Kačkete, dresove, kole, džakne i tako dalje. S njima smo napravili saradnju, kod njih pravimo kačkete i kape. Znači, naša kapa se proizvode u istoj fabrici u kojoj se proizvode Carhartt kape, isto važi i za kačkete. Čak ovo jedan koji ćemo da plasiramo, ja mislim, za narodnu sezonu sam vidio i North Face, ima potpuno isti. Znači, došli smo do toga da, recimo, proizvodimo neke stvari u tim, na istim mestima kao veliki brendovi. To malo sam se vratio na ovo pitanje od malo pre, a to me onda navelo da sam skoro izgubio ovo što si me sad pitao. Da, pa ko to? kako mi u stvari da se probijemo na... Ili ulazimo u posao sa nekim fondom, investitorom koji nas dalje upoznaje sa većim dilerima i to prolazi dalje i kao imaš obezbeđeno i prostor, lokale, prodajna mesta, endorseri i tako dalje, ili to radiš na nivou nekih svojih ličnih poznanstva. Ono što se dešava je da nas ljudi prepoznaju, čak i stranci, i da to, osim tih Beograd majica i tih majica sa rekama, kupuju i ove naše. To je krenulo u neku ekspanziju, ova sezona nam je tu propala jer nije bilo turista ljudi koji su putovali kroz Beograd. Znam da se jako puno stvari se kupuje i nosi u inostranstvo i dosta ljudi nas pita kad ćemo ovde, kad ćemo onda i dalje. Recimo u Sloveniji smo isto to probali, bili smo na nekim street marketima, dobro su se prodavale stvari, ali njima je to recimo bilo skupo. Da. Ne znam iz kog razloga. U Zagrebu isto prodajemo stvari u Pločniku. To je ekipa koja organizuje tamo Outlook festival i rade muzička izdanja, PDV se zovu. I imamo, u Cirihu smo isto počeli priču sa tipom koji je odavde, koji ceo život živi tamo. Svidela mu se beogradska dizajn scena koja recimo uključuje i Kabinet pivo, i ovo što mi radimo, i Holy Vernius, Aidu sam zaboravio da pomenem. Njemu recimo smo ušli u dizajn kompletnog tog projekta koji pravi Cirihu i ulazimo i kao to sa našim proizvodima i tu se nadamo... Kažem, i to je isto jedan od razvoja koji je ometen pandemijom. Tako da se nadamo da ćemo možda kroz neku dijasporu, šta smo isto provalili? I dalje to kao dijaspora, gastarbajteri, ti tri, pošto su to ljudi koji slušaju Mileta Kitića i ne znam, Daru Bumaru. Ima jako puno ljudi koji su tamo infiltrirali, koji to ne interesuje. A koji vole, čak su i rođeni tamo i vole svoje korene i pokušavaju da promene sliku o nama, tako da negde mislim da nam je možda to ekipa koja je... Pa da, posebno sa ovom poslednjom migracijom, više puta smo pomenjali ovde u podcastu kao da su bile te četiri velike migracije, jel te, s ovih prostora, politička posle drugog svetskog rata, gastarbajta, radnička, 60-70-te, izbeglička 90. za vreme rata, jel te, i sad ova masovna koja se dešava 2000. godine novamo, to je ta ekonomska migracija, odnosno da. Kako oni zovu odliv mozgova. Sad tu odlaze toga svi. Toga je bilo i 90. Pa da, to je bilo i 90. Da li si misli da je sad to, znaš, dosta, posebno kako smo u šengenski sporazum ušli, to i sad se to ide. Sad se to ide masovno i sad ti imaš već više generacija naših ljudi u dijaspori koji žive... Znaš, sad najrazličitije živote, više ne možeš da upiriš prstom i da kažeš ovo ti je tipičan model Srbina iz Nemačke ili ovam, ne, nema, sada je to šareno, koliko šareno i ovde i ti ljudi imaju svoje potrebe i kulturološke isto, znaš, ja vidim i sad po našem podcastu kojim radimo, ko nas sluša, znaš, javljaju se jako puno iz dijaspore ljudi koji su u fazonu, jo, brate, hvala ti da nije više, ne znam, ovo, da imam nešto što nije sadržaj koji se svuda zapravo konzumira stalno. Da. Znaš, i da je sad kao ti odstupaš negde i provaljuješ polako neko svoje uslovno rečeno tržište, ali to je iz druge strane malo i zamka. Znaš, jer opet ne želiš da se ukalupiš tu i da onda to bude samo tvoja publika, nego nekako želiš da ipak tu provejava i ovo i ono i da, znaš, fluktuira, da to, znaš, ima i ovakvih i onakvih ljudi, znaš, neko će te voli, neko će te mrzi, bože moj. Pa znam, ali onda pustiš to što jesi, pa kao... Pa, skupiš muda, zagrizeš i... Pa daj, ideš je, teraš. I ajde, reci mi samo, baš evo, za kraj me onda zanima koliko dugo postoji sad Dečko Car, to 18 godina, ne? Pa od 2005.
taj logo i te prve majice su nacrtane 2001. Delje pre, to je 19 godina. Znači sad, danas, pa to za par meseci. 20 i to je bio možda neki februar, mart, znači skoro 20 godina. Skoro 20 godina. I to je to isto, znaš, nema, ono, nema preko noći. Da. Nekako, ima u stvari, ali isto onda imaš i pad preko noći. Hoćete da radite neke ovaj, posebne kolekcije možda za 20, za 20. rođendan ili možda da radite revival nekih ono old schoolova? Pa, ono, zezamo se da radimo za 21. kao pošto smo iz 21. bloka. Aha, da. Da ga zaokružimo. Za 21. rođendan pa možete da uradite neke. To. Ovaj, a kad već govorimo o tome, da li imaš neku ono viziju toga šta bi volao da Dečko Car bude za još 20 godina? Da ga naša deca vode. Iskreno, to mi je negde onako veliki challenge kako da... I gde, u stvari, ali ne vidim to samo kao svoju želju, nego šta bi u stvari volio da se ovde u Srbiji promeni. Znaš, da neka tradicija napokon počne. Da. Da ne bude samo ono romantizovano, mi smo vas da nešto, kao mučeni, ovakvi, onakvi, ok, jesmo, kao brate, ajmo dalje. Da. Aj sad, pusti to. I svi padaju na toj priči, znaš, Srbije je sranje, ovde je teško. I? Šta sad, kao zbog toga da odustanem? Pa vrate. A nekako čini mi se da jako puno ljudi na tome ostaje i ne mrda se odatle. I eto, to je ono što bi volio da moja deca sa nekih 17-18 ne budu u tom fazonu. Ono, iako sam im obezbedio mnogo više nego što su meni moji obezbedili. Prosto drugačiji vreme. Da. Mi danas odemo u bioskop i kao onda iz bioskopa pa ono, prodavnica igračaka, si gledao Minionse, sad kupi Minionse, idi u Mac. Minionsi u Happy Mealu, kao naš Minionsi na patikama, na gaćama, na... Kao, vrate, ono... I da eto, šta bi volio za 20 godina da, ono, kao, mali Kosta, zbog koga Neca nije tu, Sonja i Marko nastaje da vode ili nas, ili mandarinu, ili, nema pojma. Pa da, to bi zapravo, kako sada njih zainteresovati da njima bude važno na način na koje, ili na možda neki drugi način, da njima bude važno ono što je vama bilo važno. Jer, kažem, znaš, vi ste došli u jednoj vrlo specifičnoj tački u vremenu i prostoru kada je postojala glad baš za time čega nije bilo i onda ste vi to počeli sami sebi da proizvodite. Sada imamo na neki način, uslovno rečeno, zasićenje tržišta sa svim tim stvarima i dostupnost svih njih i onda, znaš, kako sad njih posmatrati kao nešto što će opet biti na podjednak način, barem da, intenzitetom je... važno, tako da oni žele da posvete svoje živote tome. Znaš, možda će i otići u nekom potpuno drugom smeru. Možda. Bilo bi super da sad imamo onu, znaš, treću generaciju established, pa da ima kao na ovim brendovima since, znaš, 2001, a kao 2075. Kao, to. Wow, brate, znaš, kao nekada bombonđije i sladoledi i to, znaš, kao pa, pekara. Ima ta priča za Fjällräven, ovaj, švedski brend, da su oni kao to bili super strava, onda kao krenuo neki downfall, pa su prodali firmu i da je isti gazda kupio firmu posle 10 godina ponovo. Svoju firmu kupio nazad za manje para nego što je prodao i onda su je ponovo sad pokrenuli. A dobro, oni drže i cene, boga mi. A dobro. Naš, njihov standard, naš način na koji oni razmišljaju, gde su naravno, sa time otišli. Naravno, sada... dobro, ali eto, naš, na nivou neke, da kažem, anegdote. Ko zna koliko toga ima u pričama sa ono, malim proizvođačima sira, da. Ko čega, nemam pojma. Volao bi u stvari da uopšte generalno to preduzetništvo ovde nekako se konačno uspostavi kao, da nam na neki način to bude tradicija. Znaš, gledao sam, kod Memedovića imaš neki specijal kao srpski seljak, austrijski i švajcarski seljak. Mislim, to je stvarno ono... Volao bi da se tu popravi slika. Da se na tom jednom fundamentalnom nivou vrati nekako ono... Ne svi, ajmo svi u Beograd, ajmo svi u clubbing, ajmo svi ono... Da. Na burgeri i pivo, kao vrate, ajde proizvodimo kajmak. Ono. Znaš, nemam pojma. Što da ne, vrate, sa gotivnim dizajnom. Naš, isključivo. Šta je problem? Šta je problem? To je jedan od razloga zašto sam te zapravo izvao, kao, zato što ono, vidim da postoji u ljudima ta potreba za tim nekim, da, uslovno rečeno, preduzetničkim duhom, ali da postoji još uvek ogromne stege i kočnice, jer imamo to neko postsocijalističko nasleđe, ono, naš, celog života na jednom radnom mestu, da ti država stalo nešto duguje i tako dalje. Ovo, naš, sad ne kažem da ne treba da postoji ta saradnja između privatnog sektora i državnog sektora, naš, nisam ja taj, ono... Pa, mislim, to mora, čovječe, pa privatni sektor, ono, je glavni agregat i ono, glavni su šafovi u tom pokretanju bilo čega.
Država mora da nas podržava. Mislim, da. To je... da li ste imali nekada, evo baš sad me zanima, mislio sam da kao već završim razgovor, me sad zanima, da li ste nekada imali ono strah ili sumnju kao da je Dečko Car bio u krizi, kao ono, ne znam, finansijskoj, ovako da ste bili ono, da li sad da se žrtvujemo da nastavimo ili kao da ga zatvaramo? Da li... Sad, 17. marta, kad smo zatvorili radnju, to mi je bilo kao, majko mila, šta sad? Ali nekako ljudi su nastavili da kupuju online. Da. Kako izgledao taj trenutak, ono? Ma ne znam. mislim kako, svima... ali kako izgledao trenutak kad ste doneli odluku, znaš, ali nisu svi tu, ti si tu, znaš, zanima me se kako... Ne znam, sećam se da sam otišao tamo ono, u Gračaničku i kao bukvalno, ladno je bilo, duje neki vetar, samo sam čekao onaj, da proleti onaj žgulić. Da, ne znam, to se na engleskom zove tumbleweed, ali ja nemam pojma koja bi bila srpska reč. Pa ne znam. Da, okej. Okay. Oni kolu iz pustinje, iz crtanih filmova, da. To, kao, znaš, zatvaramo, obustavljamo neke proizvode. U tom trenutku smo, ono, stiže letnja kolekcija cela već, kao, znači, ono, treba platimo dobavljača, nemamo čega. Pa kao, to je bilo pre 6 mjeseci. Nemam pojma. Recimo, to je ono što mi sad prvo pada na pamet, kao jedan, ono, baš to kao udarac. Ili ne znam, u jednom trenutku isto kad smo se nešto zadužili, bili smo u fazonu, brate, kao je moguće. A ne prodaju se stvari, toliko. Nemam pojma. Ili uopšte, ne znam, ulazak. Moja žena je recimo lokal ovih gde je mandarina, slučajno pronašla jer je šetala. Za one koji ne znaju, mandarina je zapravo poslastičarnica u stvari. Zašto je mandarina nekako baš ono beogradski lokal. Ali je glupo da to zvuči kao reklama. Ali pa ne, nije reklama, života, brate, pričamo, mislim. Razumeš, znači to, ali kao prave, sad sam htio da kažem, kraft kolače. Pa da. Da, ali zapravo kao što postoje kraft piva, ovo, znaš, vrlo su specifični kolači i pre svega lepo dizajnirani i sjajni su, mislim, ja volim. To nema veze s nama. Mislim, da, ima kao što bi to deo neke estetike koja da. Se vezuje za nas. Ona je našla, kam je našla taj lokal slučajno jer je šetala kao klincu, ko bi vama bilo zanimljivo, onda provali da postoji podrum za radionicu, kao aha, a njen brat se vrati iz Londona posle 8 godina, mislim da je proveo tamo kao poslastičar. Završio i ono master za valjda čokoladu, torte i slatka peciva. Da. Sumanut master, ali kao... Ne, to je toliko daleko od mog života da mi je egzotično da slušam, znaš. Ne, pa Krle dođe kod nas, namaže palačinke istom nutelom kao iste palačinke, one imaju drugi ukus. To je for. Da. I nekako, otvorili smo mandarinu i tu neki matori koji je iz kraja, ono, ušao je da proba kolače, kao, deco, ne znam, ova ulica vam je prokleta za posao, ovde nikad niko ništa nije uradio. I mi kao, hvala, kao upravo smo potrošili 4 mjeseca života na radove i sve pare što smo imali, kao smo uložili u to, a onda se desi da posle toga otvorimo, ono, lokal pored i kao, nemam pojma, ušli smo, stisli, ono, petlju i kao, deci, znaš, nije, na takvoj lokaciji nije sad kao, evo, dakle, vidi kao, ono, desilo se, mislim, to je bilo prazno, mi smo ušli, bio neki kafić, unutra su bile flašice sa, Kusta je pravio neke sokove koji su bile se kupene od nekog ono, voća ceđeno, kao super, s njegovim likom. Kusta, kao Kusturica? Da. Šta je, Kusturica je pravio sokove? Da. Stvarno, ujebote. Pa dobro, on stvarno šta je napravio gore, to je, mislim, ludilo. Bila je neka... Pravio sokove sa svojim likom. Znači, to je avgust 2015. Tim sokovima je u 2011. izašao istekao rok. Znači, mi smo ušli u neku ruinu, potpuno. Koja kao u centru grada. Sa sve tom pričom kao, ovde niko nikad ništa nije uradio. Znači, to je, kažem ti, malo pre si ti rekao, to je jedan od razloga zašto sam tu upravo zvao, znaš, zato što s obzirom na uspeh koji ste postigli, s obzirom na to koliko dugo trajete, vjerojatno su vam se kao i meni, kao i mnogim drugim ljudima koje znamo, otvarali mogućnosti kao da zapalimo i odamo negde preko i živo mnogo lepše živote. Posebno kad ti dođu deca, pa onda počne da razmišljaš o svojoj deci. Si uzmano, ok, da li želim da moje dete prolazi 30 godina kroz što smo mi prolazili, znaš, možda i ne želim. Ali opet nekako tu si, tvoje je, jebem, znaš, kao, I mislim da je važno da se da vetar u leđa onima koji razmišljaju na sličan način, znaš, koji možda strahuju, znaš, jer skupiti muda i zakoračiti te prve korake ono, ka nečemu svom, mislim, meni je trebalo 20 godina da dam otkaze, gde god sam radio i rekao je ne mogu više, ne mogu više, ne želim više, poludeću. Znaš, a recimo šetao sam se isto tako relativno skoro od Trga Republike do Slavije
i izbrojao sam 28 zatvorenih lokala koji ne rade, potpuno su ono čao. Znači, to je centar centra ono cele zemlje. I kao 28 lokala na tom potezu kratkom ne radi, zatvoreno je. Da, ali ima 28 tržnih centara. Da, koji s druge strane rade. Sa komercijalnim sadržajima koji bi valjda tu trebalo da bude. Da. Ne znam, ono, ja sam imao veliku želju da odem odavde jer sam kapirao da, znaš, ovo jeste neobično i ne fair tržište i društvo, krajnje. Mislim, nijedno nije fair, ali je možda malo više fair nego, da. malo više fair. Možda se malo više poštuju zakoni, kada kažem. Da, pa mislim, znaš, nema političara, nema vlade koja nije korumpirana, samo se negde valjda da ima više kinte, to manje vidi, jer običan čovek ne mora da gleda u drugi tanjir. Da. Ove, a onda sam skapirao da kao, znaš, može i ovde da se napravi, ali nije dovoljno da ti sad ideš i kao meni će država da obezbedi. Moraš bre i ti da daješ, čoveče. Moraš, ono, ne državi, društvu i ono što sam, ono, ponavljam, ne znam koji put, svojoj profesiji. Baviš se time zašto si to odabrao. Kao, i trudi se da budeš dobar i profesionalno u tome i vratit će ti se. Ono, ulaži u to. Mm-hmm. I kolegijalan sa drugim ljudima koji su u istom biznisu. A ne ono upravo da komši crkne kravo, to. Sad ćemo mi njih sve da zatvorimo. Ne, to. Brate, radit ćemo svi zajedno. To je fora i treba da radimo. To je ekosistem zbog kojeg ćemo sutra svi biti dobri. Pa da. Kućo, hvala ti puno. Stigli smo do kraja razgovora. Želim vam sve najbolje u budućem radu. Nadam se da će biti neka specijalna kolekcija za 21. rođendan, jer ste iz bloka 21. I ne zaboravi taj guruov poster, to moram da imam, brate. To moram da imam. To je to, stigli smo do kraja. Hvala puno svima vama. Naravno, kao što znate, možete podržiti naš podcast jednokratnim donacijama na PayPalu, mesečnim pretplatama preko Patreona. Linkovi su u opisu videa i naravno subscribe, like, share, ukoliko vam se dopada sadržaj koji proizvodimo. Nama mnogo znači, vama ništa posebno. Hvala vam puno. To je to. Vidimo se. Ćao.